Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želimo se zahvalimo našim partnerima. Hoćemo se zahvalimo našim partnerima iz Volta. U pitanju je sajt za kućnu dostavu. Ukoliko niste do sada čuli za Volt ili nemate napravljen profil na Voltu, napravite profil, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3x200 dinara popusta na prve 3 poručbine. Također želimo se zahvalimo našim partnerima iz FitPassa. U pitanju je jedna članarina kojom rešavate niz sportskih i rekreativnih centara na teritoriji celokupne Republike Srbije, dakle jednom članarinom od bazena do teretana, šta vam duša ište. I također FitPass ima opciju za zaposlene, tako da kompanije i korporacije mogu da dodatno pojačaju produktivnost svojih zaposlenih, lojalnost svojih zaposlenih i naravno motivaciju za radom. Ono što je važno jeste da odete na link i proverite koje su opcije za vaše zaposlene, da uz dobro radnu atmosferu i dobro radno mesto imaju dobar prostor za rekreaciju, što čini mi se da je veoma važno. I također želimo se zahvalimo našim partnerima iz UNICEF-a. Možete i vi postati članovi kluba prijatelja UNICEF-a i da podržite kampanju koja čini mi se da je veoma važna, jer Srbija se već duži niz godina suočava sa negativnim demografskim trendovima. Mladi u našoj zemlji čine svega 17,3%, odnosno uzrasta do 18 godina, i sva naša pažnja, naš fokus je neophodan da bismo njima obezbedili što kvalitetniji život, kako mladima sada, tako i mladima koji će dolaziti u budućnosti. I ukoliko želite postanete članovi kluba prijatelja UNICEF-a, pošaljite SMS 9656, odnosno na broj 9656 SMS sa sadržinom 200 ili 500, što znači 200 ili 500 dinara mesečno, i u svakom trenutku možete da se odjavite sa ovog servisa slanjem poruke stop na isti taj broj 9656. To je to što se tiče ovog servisnog dela. Također želim se zahvaliti svima vama koji nas podržavate mesečnim pretplatama na Patreonu. Ukoliko želite nas podržiti i donirate na taj način, to možete uraditi preko linka koji se nalazi u opisu ove ili bilo koje druge epizode, i da učestvujete na svojevrsni način kao producenti ovog podcasta i obezbedite njegovu nezavisnost. I također želim se zahvaliti svima vama koji nas podržavate jednokratnim donacijama preko PayPala. Ukoliko želite nas podržiti na taj način, link se nalazi u opisu ove ili bilo koje druge epizode, bez obzira na platformu gdje nas slušate, to jest gledate. A sada želim da predstavim svoju sljedeću gošću, odnosno gošću za ovu epizodu. U pitanju je doktorka koja dolazi iz specijalne bolnice za bolesti zavisnosti u ulici Teodora Drajzera u Beogradu, poznatija kao legendarna Drajzerova, i sa njome sam imao u životu, inače smo sarađivali dosta na brojnim projektima, tada sam se upoznao sa celim tim svetom i trebalo, i ona, kada sam pravio spisak gostiju, kada sam počinjao ovaj podcast, ona je bilo prvih 10 gostiju koje sam zamislio, ali nažalost COVID nas je sprečio da se sretnemo, jer oni su imali dosta striktna pravila u vezi sa COVID-om, tako da nisu mogli da istupaju u javnosti, nisu mogli da govori. I onda kada je bila epizoda sa Milošem Stojanovićem iz UNDOC-a, izlazio je globalni World Drug Report, pa smo hteli da napravimo presek stanja, zapravo šta se dešava u svetu, kakvi su trendovi u svetu sa psihoaktivnim supstancama i naravno kakva je praksa i kakvi su trendovi, po znacima navoda trendovi, naravno kod nas ovde u Srbiji i regionu, ali nažalost ona nije mogla da prisustvuje. Više puta smo se dogovarali u posljednje 2 godine i evo najzad prvi put ćemo se sresti i povesti razgovor na ove i brojne teme. Napravit ćemo jedan veliki pregled dakle bolesti zavisnosti, psihoaktivnih supstanci, pozabavit ćemo se onim takozvanim tradicionalnim, onim kojima znamo već dosta, ali o nekim novim temama, kao što je kocka, online kocka, kao što je internet, kao što je pornografija, kao što su društvene mreže i kao što su dakle sve te bolesti zavisnosti koje ne zavise od supstanci, i naravno neko zavise od supstanci gde govorimo o amfetaminima, metamfetaminima, novim takozvanim dizajnerskim drogama i kakve su navike i trendovi kod ponašanja mladih u našoj zemlji i u regionu posljednjih nekoliko godina unazad. Moja sljedeća gošća, doktorka Svetlana Vučetić iz specijalne bolnice za bolesti zavisnosti u Teodora Drajzera. Uživajte. Najzad smo se našli. A? Izgleda, konačno. Posle 2 i nešto godine. Jeste, da, u početku, još kada smo počinjali ovaj podcast, na spisku prvih gostiju ste bili vi. Znaš, a vi, i trebalo je zajedno da budete sa Milošem Stojanovićem, tako?
kada je izlazio World Drug Report za UN, UNDOC, ili tako, da? Ovaj, ali je COVID tada... COVID nas je omeo totalno. Potpuno, da, da. Da. Kako ste vi preživjeli COVID? Dobro, valjda, da. Mislim, kao i svi. Mm. Dobro s polja, a iznutra svako je unosio svoje strahove. Da. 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 A institucionalno, mislim, u bolnici? Institucionalno dobro, dali smo ozbiljan doprinos, mislim, COVID bolnicama u vidu zaposlenih i puno naših lekara i sestara pogotovo je bila angažovano do nedavno. I to je jedno specifično iskustvo, iskreno rečeno. Da. Nikom ne bih poželjala. Na koji način specifično? Pa specifično je zato što se ljudi vrate negde na neki početak ili prepočetak. Znači, što se tiče lekara, oni se vrate maltene na nivo studija i sad moraju da se sete svega onoga što su nekad učili iz interne medicine, kardiologije, infektivnih bolesti i slično. I pritom imaju susret sa jednom boom bolešću o kojoj se ne zna i dalje ništa posebno i mnogo. A što se tiče medicinskih sestara, one u našoj ustanovi imaju jedan ozbiljan posao, a to je da između ostalog na neki način hendluju psihičko stanje pacijenta, uz naravno davanje injekcija, terapija, infuzije i tako dalje, a tamo su bile opterećenje činjenicom da moraju zapravo da se jako bave zdravstvenim stanjem pacijenta u onom pravom fizičkom smislu, da nauče kako da koriste određene monitoring sisteme, da, znači respiratore, funkciju ukiseonika i novih sprava koje se za to koriste. I u tome su se jako dobro pokazali, znači to naši mladi tehničari i sestre koji su se obučili, tako da su sada spretni, ne mogu da kažem i sretni zbog svega toga, svega su se nagledali, ali su svakako visoko obučeni. Mislim, to je dobro i dobro su se pokazali, bili su vrlo traženi u COVID bolnicama da se vrate. Ali mi smo zbog toga morali da reorganizujemo rad i to specifično da radimo i da naši pacijenti ni na koji način ne trpe i nisu da. Trpeli, ali je to znači posao u nekim potpuno drugačijim uslovima, smenama i dobro. Zašto kriti? Svi su bili preplavljeni nekom vrstom straha. I danas imamo to, strah od nepoznatog je najgori mogući strah. Kažu, psihijatri se dobro nose sa tim samo pod uslovom da ovaj, u tom trenutku su uzeli nešto. Ja. Jasno. Ovo, ali evo sada brojke nekako u senci ili barem niko ne izveštava ponovo rastu, sve veći broj zaraženih iznova. Evo ja baš čujem svaki dan za neke prijatelje tu i krećem se u vrlo uskim krugovima da je ono, znaš, pitanje sada i rizičnih kontakata i svega, ali nekako se tome ne pridaje barem u javnom prostoru znači na način na koji se to radilo do skoro. Da li da budemo bolni iskreni, zašto je to tako? Da, da, da. Da budemo bolni iskreni, ekonomija je odlučila da medicini zalupi vrata. Meni se čini, mada je danas izašla Svetska zdravstvena organizacija sa podatkom da preko 50% novih slučajeva korone su u Evropi, pa da bi Evropljani trebali valjda plitko da se zamisle, prestanu da putuju na već prezauzetim aerodromima i svrte se kod kuće i po mogućstvu stave maske kad izlaze u neke rizične kontakte, što Evropljani naravno neće uraditi. Da. Ali sa druge strane čini mi se da nikad više sem možda velikih zemalja kao što je Kina i kažemo striktnih zemalja kao što su oni, neće sprovesti tu vrstu kampanja. Jesmo se negde izračunali da stanovništvo izgleda ima dovoljno i da COVID bolnica i čitavog tog sistema ima dovoljno, ali da to sve zajedno košta i da moramo da nađemo balans, da živimo sa virusom kao što on živi sa nama, da ne kažem u nama. Da. Koliko će to da nas košta? I na koji način? I na koji način? Ja se samo bojim komplikacija long COVID-a i post COVID-a koji su prisutne i o kojima mi i dalje znamo vrlo malo i pokušavamo da saznamo nešto malo više i to je jedan od prvih virusa koji tako uspešno napada srce, mozak i bubrege, što nije baš tipično za većinu virusa, pa se svi prebojavamo toga da je negde on pomalo skrenut od prirode na onu drugu stranu, ali ajde da budemo optimisti, mislim, možda se malo lakše diše, verovatno, kažu da je za špansku groznicu ili najobičniju influencu bilo potrebno preko 100 godina da nastavimo da živimo sa gripom. Verovatno će naši potomci se jednog dana možda smejati koroni dok ne dođe neka nova, mislim, počasni. Mislim da smo mi neozbiljna planeta, kratko rečeno. Da, te epidemije, u ovom slučaju zaista pandemija, je nešto što se otprilike na svaki 100 godina pojavljuje. Da. Razlika je samo što mi u današnje vreme živimo globalno. Zato jeste pandemija, zato što jedan avionski let je dovoljan i ode na drugi kontinent. Ode na drugi kontinent. Znači tako ide iz engleski, taj avionski let. Da. Nije lokalizovano ni na koji način i to je ono što preti zapravo civilizacijski, ali vidjet ćemo kako će ta stvar da se razvija.
U svakom slučaju, ovaj, mi smo ovde da se bavimo nekim drugim, nekim drugim temama. Mi smo se sretali, sarađivali u više projekata zajedno, ovaj, i veliko mi zadovoljstvo ovaj, da kažem da vas poznajem. I nekako sam, ne znam, ja sam se kroz, sa te strane kulture, kao kulturni fenomena, subkulturni fenomena, zapravo približio razumevanju problematike psihoaktivnih supstanci, njihovih akutnih, hroničnih faza, trendova, onoga što je negde genetski prouzrokovano, nešto što je društveno prouzrokovano, nešto što je u porodici, ovako ili onako. Ovaj, i kako se sa time hvatati u koštac. I kada sam se prvi put susretao sa tim stvarima, ja posmatrao sam ih na jedan način, ako kolokvijalno ranije, a onda sam shvatio da je to jedan svet daleko kompleksniji od onoga kako sam ja uopšte mogao to da zamislim. I ovaj, ko bolja osoba da razgovaram o tome nego vi. Vi ste u bolnici za bolesti zavisnosti Teodora Drajzera tamo, ovaj, legendarna bolnica. Je li to jedina naša u Beogradu? Ili? To je najstariji referentni centar, jedina je u Beogradu, ali od 4 referentna centra u Srbiji. Znači, pored nas su to Niš, Kragujevac i Novi Sad, koji su referentne ustanove za lečenje bolesti zavisnosti u Republici Srbije, ali ova je ponosna zbog toga što je već tamo negde 80. godina napravljena uz, kao što znate, određene ozbiljne primedbe tadašnjeg establishmenta šta će nama na Dedinju u bolnicu u kojoj treba se leče naše deca. Mi ćemo našu decu da lečimo u našim dnevnim sobama. Bilo kako bilo, ona je tamo napravljena i ona je bila predviđena za veliku zemlju Jugoslaviju od tih 29 miliona, tako da su u to vreme dolazili ljudi iz Hrvatske, Slovenije, Makedonije na tretmane i to je bilo jedna onako ozbiljen projekat, čak i projektovana na način kako se projektuju klinike sa centralnim kiselnikom, intenzivnom negom, znači sve to je bilo vrlo, vrlo ozbiljno napravljeno. E sad je ono međuvremenu reorganizovano u više navrata i pripada jednom od referentnih centara, ali svakako najstarije. Kada ste vi doma došli? Wow, ja sam došla tamo 93. godine po nekoj užasnoj zimi. 93. godine, da. Wow. Ja sam tamo nepristojno dugo, ali kad tamo radim, jedina privilegija mi je da radim u najlepšem delu Beograda, ali na Dedinju, što je ipak ovaj elitizam. 30 godina. 30 godina radim gore i ovaj, skoro 30, 93. pa da, evo. I ovaj, uz te sve slatke, simpatične ambasade i onaj narod koji tamo živi, ovaj, eto nas na tom istom mestu na braniku otadžbine, da se borimo protiv nečega što jeste ozbiljna i hronična bolest u svim zemljama, pa i u našoj. Mm. A vi ste po zvanju, šta ste? Ja sam po zvanju čist neurolog, što bi rekli moje kolege, za razliku od onih koji su pre toga bili neuropsihijatri, a pritom sam i specijalista za bolesti i zavisnosti. Ok, vaša uloga u bolnici je? Moja pozicija trenutno je, posle nekih skoro 30 godina boravka na intenzivnoj nezi i u više navrata vođenja tih odeljenja intenzivne i poliintenzivne nege, konačno sam uspela da otplivam na drugi sprat i na tom drugom spratu sada vodim takozvanu dnevnu detoksikacijonu bolnicu i to je trenutno moja pozicija. Odakle je najbolje da počnemo zapravo priču o bolesti zavisnosti? Koja bi nam bila recimo najbolja polazna tačka? S obzirom na to da bih volio da pričamo na primjer i o tome kakvi su trendovi bili nekada, kakvi su danas, ono što ljudi pretpostavljaju da jeste zapravo više nije, ono što jeste na jedan čudan način. I sa onim stvarima koje su savremene boljke, koje su negde nužnost digitalnog doba, da kažemo. Ali hajde da negde počnemo prvo sa onim tradicionalno, stvarima po kojima su tradicionalno poznata bolnica za bolesti zavisnosti, a to su opijati. Prvo i ono je uvek bilo poznato po heroinskim zavisnicima. Da. Ali heroina zapravo praktično više i nema. Pa, mislim, oni koji ga uzimaju su duboko ubeđeni da uzimaju heroin, ali evo, pričali smo pre ovog našeg zvaničnog snimanja da je procenat zapravo heroina u zvaničnom uličnom heroinu između 1 i 1,5%. E sad, forenzičari, bar pre nekoliko godina, kad sam ja razgovarala sa forenzikom u našem centru za forenziku pri Beogradskom MUP-u, znači, u ulici 29. novembra, su mi rekli da se najveći procenat zapravo tu nalazi paracetamol. Sad, da li je paracetamol i dalje prisutan u tim količinama u heroinu ili nije, to sad bolje znaju kolege koji veštače i čitaju veštačenje, ali mislim da jeste, zato što je paracetamol zgodan, on je higroskopan, znači vuče vodu sa sobom, dovoljno je težak i zgodno je
na neki način seći ga, da se izlazi žargonski. I ono što izlazi već iz Afganistana po podacima DE je da je 50% čistoća afganistanskog heroina. I kad već o tome pričamo, činjenica je da je Afganistan i dalje glavno mesto gde se to proizvodi, glavno mesto gde se to kultiviše i slično, i da cifre rastu. I da je recimo u odnosu na prošlu godinu 21% veće proizvodnje Afganistana uprkos COVID-u, uprkos svemu. Ako to prevedete u novac, to su nenormalne cifre, naravno. Procenjuje se da je negde između 7 i 10 hiljada tona opijata, a to se meri negde od oko 63 biliona dolara svetska, znači cena ukupnih opijata. I to su zaista, zašto bi neko spalio polje, mislim. Da. Budimo realni. Ne, u Afganistanu postoji vrlo veliki interes. Ali evo, ja sam danas, digresija, juče bila na jednoj Zoom sesiji koje organizuje između ostalog UNODC i takozvani Paris Pakt, koja je njihova bratska organizacija, upravo o Pakistanu i Afganistanu, o pokušaju implementacije svega onoga što je važno za bolesti i zavisnosti u ove dve velike zemlje. I to onda, znate, zvuči zanimljivo kada predstavnici velikih svetskih organizacija pokušavaju da talibanima nametnu assessment u zemlji u kojoj žene nemaju nikakva prava, a sad će da zavisnici imaju prava, a s druge strane su veliki proizvođači. To malo govori naravno o licemerstvu naše planete, da. Zašto to da ne kažemo, ali da se vratimo na te opijate i na to što ste me pitali. Samo jedna digresija, zapravo sve bolesti zavisnosti, koliko god ne voleli moji kolege psihijatri, moraju bolno da priznaju da su to bolesti mozga i da se kao takve moraju lečiti, što je rekao davno jedan poznati profesor Hyman, i da su to zapravo bolesti koje tangiraju ili pogađaju procese pamćenja, učenja i motivisanog ponašanja, gde dolazi do neke disfunkcionalnosti u ovim procesima na nivou centralnog nervnog sistema, i mi onda kao output imamo ponašanje pacijenta, odnosno njegovu psihičku ekspresiju, ali i njegovu fizičku ekspresiju. E sad, ako su one bolesti mozga, onda logično da se opijati vezuju u mozgu za određene receptore i da oni čine taj mozak i to ponašanje vrlo simpatičnim, problematičnim, kako ko gleda iz kog ugla, a mi ga gledamo kao hroničnu i recidivantnu bolest. I priznajemo da je to tako. Ali, recimo da nastavimo, jeste Drajzerova, koju svi zovu Drajzerova, pa ja sad moram da kažem da je ona specijalna bolnica za bolesti zavisnosti, ali je Drajzerova svuda, žargonski, je imala najveći, i dalje ima najveći procenat pacijenata koji se leče, jesu zavisnici od opijata. Ti opijati su, to uvek pričamo, došli sa istoka, z Levanta, zašto ovim područjima bliski? Pa zato što mi jesmo bar jednom nogom na istoku, a drugom pokušavamo da se dočepamo zapada, pa smo u stalnom raskoraku, mislim, i mi Srbi i mi ljudi koji živimo na ovim prostorima balkanskim. I nama je blisko, pogledajte temperaturu, mislim, sad ne možete na ovoj temperaturi da uzimate amfetamine, sad izađete na 35, mislim, na amfetaminima, na što ćete da ličite, ni na šta. Ali ako uzmete opijate, onda vas obuzme ta letargija onako levanska, pa sednete, pa to pijete taj čaj, pa to sve vam bude, to tako turski, mislim, da. I tako južnjački. I logično je zašto su iz Azije zapravo i sa istoka došli opijati, još u doba, mislim, stare Grčke i Kine, to su zvali budine suze, opijate, i mnogi grčki poznati, mi to kažemo pisci i ljudi od pera su beležili da su se opijati koristili za uspavljivanje, i to se znalo, znači čaure, maka su se koristile u tu svrhu, pa naše neke bake iz Vojvodine su pravile tinkture od maka i davale bebama da bi njihove majke mogle da rade na poljima. Koliko su se vremena promenila. Da, kako su se vremena promenila, sada majke nose decu u baby jumpu i uopšte ne razmišljaju na tu temu. Da. Da. Tako da, put je s jedne strane... Doduše i alkohol je imao tu ulogu. Da, ali put je s jedne strane istorijski, što je sasvim logično. A mada Marko Polo neslavno optužuje da je doneo hašiš u Evropu, sad da li je to tačno ili nije, ali kažu da se sreo sa čuvenim asasinima, koji su tada bili jedna posebna grupacija ljudi koji su zvanično bili plaćeni ubice, a nezvanično su pravili specijalne... pa neka vrsta kao vodenih kupatila u kojima su udisali hašiš, to je bilo onako napravljeno kao nešto što liči na naš kotlić, ali u tom kotliću se nalazio hašiš i oni su udisali taj hašiš i kažu zato su bili prve plaćene ubice, dobro organizovane upravo zbog tog hašiša koji im je davao tu neku mirnoću i brzu ruku, mislim, i onako pametno oko.
E sad kad to sve pogledate, onda stignete negde do Evrope i sad u Evropi tamo na severu onaj narod koji voli više sunce nego mi i gde je dan nekako čudan i nekada traje mnogo duže nego kod nas, naravno da su konzumirali supstance koje su im bile potrebne da podignu njihovo raspoloženje, a to su zapravo stimulansi. Sad, Hitlerove trupe su optuživali da su koristili amfetamine, da li je sad to istina ili nije, ne znamo, ali zvanično u svaki rat su išli s jedne strane opijati, to je činjenica, naprimer uz Prvi svetski rat je išao heroin i heroin je izmišljen od strane velike Bayer kompanije, zašto da ne kažemo ime, pošto neće da nam plati reklamu danas, i onda su u jednom trenutku shvatili, ja, znate, Nemci su organizovan narod, ja to uvek pričam, oni vole da se spreme za rat, oni znaju čeka me rat, znači čekaju me pacijenti koji će biti bolesni, znači ranjeni, znači treba mi opijat, evo ga heroin. E, kad se ispostavilo da heroin baš i nije samo opijat koji je tako poželjan za rat, oni su stigli već do Drugog svetskog rata i onda su se setili da postoji nešto što se zove metadon, i metadon je izmišljen takođe u Nemačkoj, i posle toga, za, kažu, $1 je jedna čuvena američka kompanija, ajde da ne reklamiramo sve kompanije ovog puta, kupila licencu za metadon. Tako da... Nema veze, koja kompanija je kupila licencu za metadon? Neću da vam kažem, a mnogo je velika, ozbiljno je velika, da, da, nećemo, samo kad nam uplate, onda ćemo, okay, da, dobro, da, ipak dobro. Da budemo mi onako, znate, kažu da farmaceutska industrija užasno dobro zarađuje, možda i mi zaradimo nešto od njih, ali jedno od najpoznatijih, mislim, ajde reći ćemo, Lili. Da, okej, okay. A oni su kupili, okej. Da. Prema tome, zapad gore, čekajući bolje raspoloženje, kažu, je tradicionalno konzumirao stimulanse. Odatle idu amfetamini, ekstazi, i iako su to opet izmišljene kao supstance koje su se recimo davale kod ljudi koji su imali poremeći raspoloženja. Znači, ideja je bila dobra. Kao i danas novo dizajnirane droge, a među njima novo dizajnirani opijati, pa se često pominje jedan lek koji se zove fentanil, koji je vrlo star, a koji se zapravo koristi kod pacijenata za anesteziju, pošto je on oko 100 puta moćniji od heroina, i sad razna njegova mlađa i starija braća, od kojih se jedan koristi, mislim, za recimo uspavljivanje slonova. Tako da je recimo porasla, to je zanimljiv podatak, u Sjedinjenim Američkim Državama je potrošnja heroina porasla za 70% u neopijatske, to su u neopijatske svrhe, odnosno to nisu zavisnici od opijata, već su to lekari propisivali opijate za vrlo različite oboljenja, u smislu toga da recimo imaju bolavu kičmi i slično, tako da je taj porast bio enorman. Onda su se pojavile enormne smrti iza toga i onda se pojavio, znači, jedan talas novih opijata koji je došao opet, nažalost, sa istoka, mislim, a ovog puta iz jedne velike države, jedne od najvećih na tom kontinentu, svakako. I ta najveća država koja ume da sve napravi, sve što vidi napravi, i njeni ilegalne laboratorije, znači Kina, su napravili novo dizajnirane opijate po recepturama koje mi već znamo. I sada je crno tržište koje tokom COVID-a bilo onako božanstveno snabdevano, preplavilo pre svega Sjedinjene Američke Države, ali donekli i Evropu, i mi imamo jednu ozbiljnu smrtnost u Sjedinjenim Američkim. Preko 138.000 smrtnih slučajeva je bilo zabeleženo prošle godine zbog upotrebe opijata. A mislim, generalno kad pričamo uopšte o bolestima zavisnosti, svaka četvrta smrt u svetu globalno, kad sve saberete, gledano sociološki, je uzrokovana nekom vrstom zavisnosti. Pa da, sve ove poznate ličnosti koje su umrle poslednjih nekoliko godina su mahom bile zašto je bilo fentanila. Da. U njoj, od princa do ne znam koga. Jeste, i sad taj fentanil koji mi smo vrlo zahvalno davali, ja imam koleginicu koja je operisala neku, imala je stomatološku intervenciju pre mnogo godina, dali su se fentanil anesteziju, rekla je, bože kako je to dobro, jel možemo da se ponovi? Da. Međutim, kod nas se fentanil isto tako daje u određenim kontrolisanim uslovima, ali ovaj ilegalni koji je napravljen u Aziji i koji preplavljuje tržišta, jeste nešto što je zaista vrlo opasno. Pre svega što mi kao kliničari moramo da damo ne jednu ampulu antidota, nego tri ili četiri, i to treba da prepoznamo. I ono što je možda najteže, sem našeg referentnog centra na Vojnomedicinskoj akademiji, dokazivanje fentanila nije tako lako, jer ti standardni testovi koji mi koristimo za dokazivanje ne mogu da ga pokriju i da ga otkriju. Što otežava stvar svim drugima, a naročito onima koji to koriste, daje mogućnost da kažu svojim roditeljima da ne uzimaju ništa, da mu urade detekciju, ne mu urade detekciju, ne uzima ništa,
on u stvari uzima fentanil. Tako da mi otvaramo sociološki neke ozbiljne probleme sa novim opijatima. Znači, da odgovorim na vaše pitanje, da li su se opijati povukli, ne, oni su se povukli zvanično, znači negde oko, sve zajedno, oko 61 milion, rekla sam, ljudi konzumira opijate u svetu prema podacima UNODC-a, od toga 31 milion su samo useri, što bi mi rekli, znači ljudi koji zaista regularno konzumiraju opijate, a 31 milion su ne-useri. Znači, to je jedan ogroman korpus stanovništva koje konzumira opijate, niko ne zna zapravo zbog čega. Jatrogenizovano, što bi mi rekli. Do... Šta znači ne useri, to su oni koji nisu korisnici? Da, oni koji nisu korisnici. Šta to znači? To znači da je čovjek, kažem vam, imao recimo lumbu i šijalgiju i da dođe i da dobije oksikodein od lekara i da se polako pretvori onda posle toga u doktora Hausa, mislim. Jasno, jasno. A onda oni zaista postanu zavisnici, jer oni imaju potrebu da to konzumiraju. I onda izmišljaju, kao i svi drugi zavisnici, sve moguće i nemoguće bolesti, tegobe. Bol ne možete da dokažete. To je jedan sjajan simptom za većinu pacijenata, vrlo traumatičan, ali za zavisnike fantastičan adut, to je kec. Znači, svako može da kaže da ima bol, sad vi dokažite da ga on nema. To je nemoguće. Da, to je zanimljivo, nisam nikad razmišljao o bolu na taj način, kao nečemu što ima vrlo snažnu manifestaciju, ali ga je veoma teško dokazati. Veoma. Odnosno, ne znam da li je moguće uopšte. Pa postoje neke takozvane skale bola koje su uglavnom opet objektivne, navodno, zato što vi pokušavate pritisnete ili elektrostimulacijom izazivate neku vrstu bola, pa onda vam on kaže ili vi možete da odredite po nekom, kako bismo rekli, ekspresiji pacijenta, da li ga to stvarno boli ili ne. Da, ali mi svi znamo da, mislim, svako ko je osetio bilo kad bilo koji bol u životu, pa može da ga imitira vrlo uspešno ako želi. Ali. Da, da, ali s druge strane je i senzacija bola, pretpostavljam, duboko subjektivna stvar. Jest. I onda dobit ćeš od 10 ljudi 10 različitih... Da, zato što nemam isti prag bola. Da, ne postoji nekakva ono referentna vrednost za mernu jedinicu bola. Kao, da, nisam razmišljao o tome na taj način. Sad, pomenuli ste još dve stvari, jedna je metadon. Ja ga kolokvijalno znam kao zamenu za heroin, kao metadonsku terapiju. Kao terapiju, ali ne znam šta je zapravo. Metadon je lek, mislim, generalno, koji je potpuno sintetski napravljen i metadon je zapravo, sem ako sklonimo sad Nemce i njihovu ideju o ratovanju, on je sada zauzeo jedno mesto posle njih, koliko, znači od Drugog svetskog rata, preko 70-80 godina, jel? Kao preparat koji je najviše davan, odnosno ordiniran kao substituent za pacijente koji su zavisnici od opijata. I on je to neslavno mesto sada donekle podelio ili ustupio sa buprenorfinom koji je izmišljen 70. godina, koji je njegov mlađi brat i koji je, mi to zovemo isto semisintetski proizvod, znači preparat koji je napravljen da deluje poput opijata, ali on ima dualno dejstvo. On može do određene doze da deluje, kako mi to kažemo, kao antagonista, a posle toga deluje kao agonista, što je dobra stvar. Ono što je dobro takođe za buprenorfin, to je da je on tako dizajniran da ne može, gotovo da uopšte ne može da izazove smrtni ishod, za razliku od metadona, koji to može, jer je on vrlo jak depresor centralnog nervnog sistema i znači predoziranje metadonom su moguće, znači tako se uzima intravenski, mislim. Da. Tako da mi kao i sve druge zemlje na svetu, imamo taj standard da se pacijenti, kad je to potrebno i neophodno, uključuju na supstitucionu terapiju. Sad bi neko pitao što ne uključujete zavisnik od alkohola, što ste tako pametni. Da. Ali ovo jeste standard i taj standard, između ostalog, naravno, povlači ljude sa ulice u sistem, što je važno. Daje im čistu supstancu, što je takođe važno. Vršite jedan nadzor i kontrolu i sprečavate vršenje krivičnih dela, takođe. Smanjuje se broj akcidenata, saobraćajnih udesa, nasilje u porodici, znači sve to naravno sa supstitucionom terapijom pada, ali ono što raste to je crno tržište. I to je u svim zemljama. I to crno tržište je nezahvalno, naravno. I ono je na neki način prouzrokovano činjenicom da ste vi uzeli jedan legalan opijat i da ste ga dali legalno pacijentima koji će isto tako vrlo ilegalno da ga prodaju na ulici i da možda pola popiju i koriste, a pola će da prodaju ili će tako da prave razne kombinacije kako već. Naravno, ja ne generalizujem, to je jedan broj ljudi i u svim zemljama to tako postoji, pa se onda medicinski stručnjaci organizaciono dovijaju kako da to
spreče, a policija kako da tome stane na put, a sudstvo da to naravno procesuira. Da, i svi svetovi koji se nalaze između toga, zato što kamo lepe sreće da su sve te instance negde fair i poštene, onako kako bi trebalo da su na papiru. Druga stvar koja je pomenuta jeste zapravo ta epidemija, opioidna epidemija, jel te, u Sjedinjenim Američkim Državama, koja je krenula zapravo kroz tržište medikamenata, odnosno painkillera, tih lekova protiv bolova, i to je nešto što mislim da već svi jako dobro znaju. Ako ne svi, ima jedan dokumentarni serijal u dve epizode, čini mi se da je na HBO, kako se zove, koji govori o tim velikim farmaceutskim kompanijama i načinu na koji su izazvali opioidnu krizu u Americi, ali zanimljivo je baš to kako crno tržište tu zapravo utiče, jer ljudi potpuno nesvesni šta im se dešava, zapadaju u opioidnu krizu i jednostavno prosta ekonomija stvari ih tera da se okreću crnom tržištu, jer te stvari na crnom tržištu za daleko manje para mogu mnogo veću količinu da uzmu, i onda zapravo sa lekova polako prelaze na heroin, sa heroina na fentanil i sve druge substitucije, odnosno zamene koje postoje. Jeste, s tim što kod njih, čini mi se, naročito za te painkillere, je bila isto vrlo ozbiljan monitoring. Vi znate da u Sjedinjenim Američkim Državama sve dobijete onim čudesnim narandžastim bočicama, pa piše vaše ime, bar kod i sve ostalo. U našoj zemlji je to malo drugačije. Znate, to kada mi imamo, recimo, tramadol. Ali opet, bez obzira što je to kod njih zaista vrlo ozbiljno i imate utisak, ja bar imam utisak, da oni vode računa o tome koliko možete da podignete nekog leka, gde i kako, ali očigledno nisu vodili računa o tome kome i koliko i zbog čega, pre svega zbog čega daju taj lek. Mi smo uspjeli u našoj zemlji pre više godina, pre možda 10-15 godina, da sprečimo distribuciju ilegalnog tramadola. Prosto tako što je zaista podignuta jedna visoka kampanja da ne može da se kupuje u apotekama, da može samo da se prepisuje, a mi smo generalno kao institucije prestali da prepisujemo tramadol, tako da se tramadol kod nas daje samo u intrahospitalnim uslovima i naši pacijenti to znaju. I time smo drastično smanjili odliv tramadola na ulicu i smanjili smo njegova neželjena dejstva, jedno od najgorih su epinapadi koji mogu biti prilično opasni. Tako da, nekada smo imali zavisnike od tramadola, ja sad znam jednog koji je zavisnik od tramadola još iz onog vremena, da. A sad je na metadonu, i to je to. Znači, može država kad hoće nešto da učini. Tad je učinjeno mnogo, traženo je da se između ostalog na neželjene dejstva tramadola, pored svih neželjenih dejstava, dopiše i to da izaziva epinapade. Da, to je bilo na... Zanimljivo, isto bili sa trodonom. Da, to je to. To je to, to je isto. Trodon tramadol, njegovo generičko ime. I to je dalo uspeha, čak i u jednoj zemlji za koju mi ne važimo, baš za zemlju u kojoj je organizacija naše srednje ime. Ali smo uspeli da to sprovedemo. Tako da ja mislim da i u Sjedinjenim Američkim Državama tu više ima upliva farmaceutskih kuća nego neinformisanje lekara. Teško da jedan ortoped u Sjedinjenim Američkim Državama ne zna šta može oksikodein da izazove. Da. To je gotovo nemoguće. Ali su cene tih preparata očigledno nešto što je vrlo zanimljivo. Da. U krajnjoj liniji oni vole da putuju na kongrese, ne samo mi. Između ostalog. E sada, kako su se trendovi menjali? Ok, jasno nam je da se sad dešava ta neka nova opioidna kriza kroz Sjedinjene Američke Države i da su sad tu neki novi trendovi, i među subkulturama, među mladim kulturama posebno se primećuje takođe sada ta neka, možemo nazovemo, politoksikomanija, gde sad koriste se ono te tablete, i sad i painkiller i ono anksiolitici, i šta ti ja znam ti za spuštanje i ovo i ono, u kombinaciji sa stimulansima razno raznim, da li su to MDMA, da li je to ekstazi, da li je to neka varijacija svega toga. Ovo, i to se vidi kroz muziku koju prave i kroz celu tu jednu kulturu koja se dešava, i nažalost kroz veliki broj smrtnih slučajeva među strahovito mladim umetnicima kojim smo prisustvovali, eto, posebno u Sjedinjenim Američkim Državama poslednjih nekoliko godina unazad. Da, pa jeste, činjenica da je, recimo, porast amfetamina, mislim da je UNODC izašao sa izveštajem da je u Africi između dve godine prošle i pretprošle godine porastao potrošnja amfetamina za 31%, što ne znam gde Afriku svrstava u toj priči i kako baš to stiglo do Afrike, ali to je prosto neki njihov podatak. Jedino što pokazuje zapravo, ako pratimo njihove, a nema razloga da ne pratimo, jer oni su zaista najdetaljniji što se bolesti i zavisnosti tiče, odnosno uopšte što se tiče proizvodnje, prometa, lečenja narkotika, da opijati stagniraju, bar u onom smislu broja osoba koje to konzumiraju. Amfetamini su bili u blagom porastu, sada stoje, takođe, znači to je negde oko
20 i nešto miliona ljudi godišnje na planeti je registrovano kao osobe koje su konzumirale amfetamine. Slično se odnosi na kokain i ekstazi. To su negde oko 21 milion, 20 miliona. Ali ono što je zanimljivo, naravno, to je kanabis. Kanabis je drastično porastao za preko 20% u poslednjih dve godine. I ne samo da je porastao kanabis, nego je i u zemljama u kojima, eto sad da pomenemo, da ne zaboravim, u zemljama u kojima je on na neki način legalizovan, pošto su različita pravila od zemlje do zemlje, čak i u Sjedinjenim Američkim Državama, ono što je primećeno to je da je ta vrsta kanabisa ima daleko veći procenat THC-a, znači aktivne supstance, koji se kreće ne od 20% do 70%, što su zaista ozbiljne vrednosti i mogu biti vrlo, vrlo nezgodne za zdravlje, a s druge strane u tim istim supstancama pada nivo takozvanih kanabinola, to jest onoga što mi smatramo korisnim u marihuani, to je ono zbog čega smo odlučili da je koristimo prerađenu u medicinske svrhe. Na stranu što je primećeno da u tim zemljama jedan ozbiljan procenat mladih ljudi se regrutuje tako što od tih odraslih kupuje tu marihuanu, jer oni ne smiju da je posjeduju i kupuju, pa se onda broj povećava, a onda paradoksalno isto tako se povećava i broj onih koji su upoznati sa štetnošću marihuane, bar u Sjedinjenim Američkim Državama, i koji negde pokušavaju naći to među omladinom da nemaju više takav afirmativni stav prema njoj. Ali ako bismo sada, vi ste čovek kulture, mada smo svevremeno kostovali na jednoj emisiji pa smo zaključili da muzika ne može da utiče na to da li će neko postati zavisnik ili ne, ali jeste fakat da određeni trendovi, to što ste pomenuli u muzici, neumitno idu sa nekim vrstama psihoaktivnih supstanci koji su stimulansi. Da li je to zbog plesa koji je neophodan i koji prati tu vrstu muzike, ili je to zbog outfita osoba koje to propagiraju, ili je to zbog velikih festivala kojih smo mi imali nedavno, koji uvek prate. Da. Znači, ja bih pre rekao da je to posledica više jednog socioekonomskog faktora. Dakle, i to je, kad kažem na društvenom planu, mislim globalno. Internet nam je zaista doneo prve generacije zaista globalnih mladih. Ono, gde ti možeš, to je nešto čemu sam i pričao više puta, možeš da imaš na četiri kontinenta četiri najbolja drugara koji se nikad nisu sreli, možda nikad neće sresti. Da. Ali na koji način su se upoznali? Upoznali su se kroz nekakvu kulturnu tačku identiteta. Da li je to neki Twitch stream, da li je to neki YouTube koment na nekom spotu, da li je to neka Instagram stranica, TikTok, nije važno. Negde su se sreli, dele nekakav kulturni milje koji zaista jeste postao globalan. I ti globalni trendovi sada su ono globalniji nego ranije. Dakle, oni zaista ne uzimaju određene ono subkulturne grupe da su gde se ljudi određuju, kako smo ranije govorili, žanrovski, ono kroz stilsko-tipološke odrednice žanra, nego sada je to mnogo, mnogo, mnogo šire i i negde su određeni fenomeni postali zaista globalno prepoznatljivi problemi. Siromaštvo je prvi put globalno. Dakle, ljudi iz drugih zemalja su bogati jedino u komparaciji sa nama, ali kada ih posmatramo na svom lokalu, ne znam, klinac u Londonu zarađuje 10 puta više, ali sve i 10 puta više skuplje, košta. Da. Njegovo bogatstvo se osjeti kada ode u drugu zemlju. Ono ima važni pasoš, ima drugačije kulturno nasleđe, ima značajno više para kada se sretnemo. Ali kada posmatraš njegov život i njegove probleme, oni predstavljeni kroz tu kulturnu matricu izgledaju istom. Lako, same story, different version. Tako je, da, lako se projektuju i onda se nekako povezuju kroz te tačke identifikovanja i preuzimaju se te matrice i onda to negde postaje trend. Mislim da u velikoj meri, ne nužno u velikoj meri, sve ovo spekulativno o čemu govorim, to je samo moja najbolja verzija razumevanja toga, jeste da se onda prenošenje tih ono stilskih i negde deskriptivnih stilova života zapravo ovo ide kao neka prateća stvar. Moguće. Koja je prosto cool. Yes. Jednom procentu populacije ona samo prosto cool. Ili nešto sa čime su spremni i voljni da eksperimentišu, da probaju, jer to je toliko svuda prisutno. Ima i ova serija, kako se zove, što je sad strašno popularna, stao mi je mozak, Euforija. Mm-hmm. Euforija, recimo, prilično, dosta drastično oslikava kako izgleda sad ta, kako izgledaju ti problemi kada se iznesu na površinu među tom, hajde, kako bismo ih nazvali, Gen Z generacijom ili šta god. Ljudi vole. Da, inače, ja ne volim te generacijske odrednice na taj način, mislim da nisu tačne, ali bez obzira, u nedostatku boljeg izraza.
gde pokazuje sad kako ta hiperseksualnost, hiper ono konzumerizam i to brzo menjanje stilova i trendova i naravno ceo taj nova vrsta društvenog pritiska koja se dešava kroz društvene mreže, nekako sve to zajedno u kombinaciji mislim da kreira nekakav dosta fatalan efekat, a nemamo generacijsko iskustvo sa time, to su nove stvari. I nemamo, mi kao roditelji ili ne znam, stariji ili šta god, nemamo iskustvo na koje bismo mogli da prenesemo, na osnovu kojeg bismo mogli da reagujemo, nego ono, nova je stvar. Da, mi lekari imamo iskustvo, mislim, i to nije zanemarljivo da se ako kino, mislim, setimo se Freude, pa on ima lično iskustvo, mislim, da, i tako, Huxley-a i slično, ali... Sa halucinogenima, on je više voleo to, ali mislim, činjenica je da su to stare droge koje su sad lepo prepakovane, imaju nova imena i jesu prijemčive. Ja se slažem s vama da postoji određena vrsta mode. Da. Možda je to zbog toga što slažem se sa vama isto i da generacija Z neslavno nosi određena obeležja, da ih ne radi ni novac, ni moć, nego ih radi slava, otprilike. Da, i zato oni jesu pogodno tlo za, recimo, i tu vrstu psihoaktivnih supstanci, jer im je potrebno nešto da podigne to njihovo raspoloženje. Oni su generacije, kažu, bez ideala, potrošeni su svi ideali, pa je potrošena i ljudska prava i oni baš voleli bi da sačuvaju planetu, ali bože moj, ako i ne sačuvaju, nešto će se snaći, ali evo Elon Musk će nešto da im pomogne. I onda sve tako udarajući po toj nesrećnoj deci, generaciji, dajući njima u ruke da ne budu dovoljno, da izađu iz onog obrasca cipala svojih roditelja, možda budeš dobar đak, završiš školu, oženiš se, pa ćeš da se dobro zaposliš, pa će sve to tako da ide u životu, a oni se tome beskreno opiruju, čak i milenijalci se tome opiruju, imam jednog takvog kod kuće. I onda mi je sve to jasno, ali mi se čini da te generacije možda idu malo i sa modom i da ste vi u pravu. E sad, mediji prate to njihovo ponašanje i snimaju iz ovog ili iz onog ugla. Ja sam gledala onu neku špansku seriju, kad već pričamo, čuvenu Elite, koja takođe promoviše hiperseksualnost, konzumiranje psihoaktivnih supstanci, sve to u jednoj vrlo katoličkoj zemlji kao što je Španija, zahvaljujući određenim, jel, kućama koji stoje iza toga. Ali to šalje poruku, znači, to definitivno šalje poruku, pre svega šalje poruku roditeljima, pazi šta ti dete gleda, mislim, jer bi moglo da se identifikuje. Jer to je tako skrojeno da možete da se identifikujete. E sad, slažem se da je to posledica. Sve što je snimljeno, napisano i tako dalje je posledica, jer mi o svemu tome znamo. Da li postoji moda uzimanju droga? Da. Da se vratimo na neki početak vaše priče. Da li je svojevremeno sa hippie pokretom bilo moda da se uzima marihuana i halucinatorne droge? Jeste, pa su onda nekako ih stigli opijati i pobili znatan broj vrlo poznatih i uspešnih ljudi, nama dragih muzičara, od Jim Morrisona pa nadalje. I onda smo na kraju stigli do toga da su amfetamini nekako sa tog severa, gde su se i mnogo koristili i proizvodili, gde su se nalazile glavne laboratorije, nehajno spustili do nas, sedite se zarubice i čitave priče, i počeli su da se proizvode, a zapravo proizvodnja amfetamina izgleda jeftina i laka. Kao i proizvodnja marihuane, jedna zgodna kuća u, ne moramo kažemo sad, Ritopeku, može i u Boljevcu, na nekoliko spratova plus dobre lampe, da, i dobar odnos prema elektrodistribuciji, koja neće da postavi pitanje zašto toliko trošite, eto vama posla i biznisa. Da, ili kradu sa bandere. Jednostavno. Ili krademo s bandere, sad ko je koliko dovjetljiv, da, i koliko hoće da plati elektrodistribuciju, i to je to. Nekako se čini da današnjim generacijama nisu potrebni ti smirujući efekti, oni su smireni i izgleda suočeni sa surovom realnošću koja stoji pred njima. Po meni najsuroviji deo njihove realnosti nije samo to što je velika kompeticija, ovo što ste govorili, globalno meni može posao da uzme u bilo koje zemlje bilo ko. Ko dolazi, neću uopšte da ga omalovažem, znači iz bilo kog settinga, iz bilo koje države može da mi uzme posao kao eminentnom lekaru, jer on je mlađi, on je iz te zemlje, ima bolje reference, završio je Oxford i tako dalje. Tako da su ti ljudi sudareni sa realnošću da je konkurencija velika i sudareni su s još jednom realnošću. A zašto ja zapravo toliko da se borim kada evo gledam svoje roditelje, pa gledam njihove roditelje i ne vidim da su baš nešto presrećni u tim životima, i onda mi je možda lakše da pratim ovaj trend. Oni najviše od svih generacija žive sad i žive odmah, iako verovatno ne znaju uopšte ko je James Dean. Da, ali mislim da na najviše žive. Ali možda znaju koji je James Dean. Možda, a možda i to zbog toga što ih bije glas da su za 7-8% procenata neobrazovaniji, a neki koji su surovi kažu i gluplji, što ide progredijentno kroz generacije, jer oni konzumiraju kulturu, nauku,
pa i muziku bez preteranog udubljivanja. Da, to je istina. Kažu da im je potrebno oko 2 minuta da obrade jedan sadržaj, toliko ih drži njihovo strpljenje, što je inače tipično i uopšte za konzumiranje na društvenim mrežama. 2 minuta je prosečno ono vreme koje pri proveravanju na mobilnom telefonu neko potroši da bi saznao neki sadržaj. Molim vas, mislim, za 2 minuta će neko da sazna sve o Ani Kareninoj ili ona, ne znam, Frank Sinatra ili... Mislim, to je... Vrlo je svedeno sve. Mm. Baš je svedeno i vrlo je jednako i vrlo je unipolarno, da je to prosto bolno, i onda mi se nekada čini da i njihovo konzumiranje tih psihoaktivnih supstanci ne ide samo iz sličnosti, nego iz pokušaja različitosti, odnosno glavna uloga je tih supstanci jeste da promenite svoje unutrašnje stanje ili da osetite nešto što do sada niste osetili. Malo se priča o romantičnim ljubavima, o, ne znam, nekim zanimljivim sportovima koji proizvode adrenalin, kao što je, ne znam, eksperimentisanje na skijama, vožnje nekih mountain bike-ova i tako da. I to nećete čuti od te generacije. Ta generacija ima nepristojno dugačke prste od pritiskanja mobilnog telefona, nema iluzija, zna najčešće da im se najverovatnije ništa neće desiti ako progutaju 1 do 2 ekstazije i odu na neku žurku. I čujem da je sada trend, kad smo već kod toga, da na žurku odete u haljini koju ste kupili nedavno, nećemo da kažemo kojoj robnoj kući, nosit ćete to već i sutra dan ćete vratiti i reći da ima grešku i da vam se ne sviđa i uzet ćete svoje pare nazad. Znači, vrlo ste racionalni u tome što radite sa sobom. Mm. Što nije tipično za prave zavisnike. Oni zavisnici nisu racionalni, oni su iracionalni u svom ponašanju. Mislim, mi kad ih gledamo sa strane, kažemo ko bi sebi toliko uništavao život. Ovo konzumiranje supstanci tih novo dizajniranih, pre svega dizalica, kako oni to u slengu kaže, to je nešto što je kao malo soli preko pomfrita ili malo kečapa preko pomfrita. Mm. Oni to tako gledaju. Oni uopšte ne smatraju da to... Kad se meni pojavila nedavno u noćnoj smeni porodica sa dečkom koji je uzimao ekstazi i amfetamine, i to smo dokazali, a posle toga i heroin, i sad on je u krizi, ja sam... Prvo što nisam mogla da skinem pogled, to je ipak da njegova majica potpuno je sva iscrtana sa listovima marihuane. I onda sam pitala roditelje, ali ovo vam ne smeta? Oni su pitali, a šta? Ja kažem, pa ova majica ima marihuanu, mislim, vrlo onako, u svim mogućim bojama, dimenzijama i tako dalje. A oni kažu, pa dobro. Mm. Ja kažem, dobro. A može da sledeći put kad dođe da ne nosi tu majicu. Prosto zbog mojih drugih pacijenata. Da. Mislim, kad smo već kod majica, mi smo imali pacijenta kome je pisalo radim na crno, trošim na belo, pa je tu majicu čim je ušao u bolnicu morao da zameni majicom na kojoj je pisalo nešto sasvim drugo. Da. Mi smo malo osjetljivi na majice naših pacijenata. Šalim se. Ali ako vi gledate afirmativno na to da pa šta on uzima samo kanabis, onda odjednom dođete u sred noći zabrinuti što neko uzima e sad već amfetamine ili heroin. Pa, mislim, gde ste bili kad je kupovao tu majicu? Mislim, nije on tu majicu kupio novcem koji nema, on ima 16 godina. Da. Da, sad prostoji problem, istina je to o čemu govorite sa savremenim kanabisom, to nije više ona vutra koju smo znali ranije. To je nešto sasvim drugačije i da, zaista sad ih prave da ima što veći procenat THC-a, što manje udeo ono CBD-a ili čega god, CBG-a i to, da i onda nema ni to anksiolitičko dejstvo više uopšte, nego ono, čak ti pojača i paranoju i anksioznost i sve, ako se to nalazi u tebi, ima da ga pojača kako hoćeš. I efekti koji mogu da se osete uopšte nisu naivni, čak ni za iskusnije korisnike. Ali takođe ono što sam primetio da je zanimljivo, i to negde krećemo s mojom generacijom, na primer, ajde, mene bismo uslovno mogli da nazovemo nekom ranim milenijalom, zato što sam ja, jel te, sa novim milenijumom punio 18 godina, ja bih možda bio neka prva generacija i to, mada je ta milenijalska generacija jako dugačka. Dugačka i onda značajne su razlike, ali ono što mislim da je posledica, šta je to bio Gen X pre nas, ili tako neki to, koja je imala to strahovito razočaranje te baby boom generacije, jel te, koja je bila to, koja je glorifikovala taj kapitalizam i onda ga je ovo eksponirala, a onda se desila generacija naša koja je prva generacija koja je doživjela prvo digitalnu promenu. Jeste. Dakle, u sred našeg odrastanja s nekih 20 i nešto godina, odjednom sve što si je znao možeš baciš u đubre. Ceo svet se promenio i odjednom su klinci 2-3 godine mlađe od tebe postali ogromna konkurencija, jer ti jednostavno ne možeš da se takmičiš sa njima.
Ovaj, druga stvar koja se desila jeste, jesu velike ekonomske krize, globalne ekonomske krize, propadanje tržišta nekretnina, ovoga i onoga. Mi smo negde prva generacija koja se suočavala sa time globalno posmatrano, kao nećemo moći kupimo sebi stan. Mi smo prva generacija koja to ne može da uradi, ili vrlo mali broj nas će se naći u životu u situaciji da to može da uradi. Da li kroz kredite ili ko zna koji način, uglavnom čekaju da im neki srodnik umre pa da naslede, znaš, to je tragična sudbina. Veliki broj nas ono živi s roditeljima nakon 30. iz sličnih tih socioekonomskih razloga, patološki se produbljuju veze, drugačije, znaš, ne ostvaruješ se, dolazi do pozne adolescencije kroz mnoštvo izbora koje ti digitalno doba donelo, low cost kompanije, ono, Airbnb-evi, šta ti ja znam. I onda se kasnije ljudi odlučuju na životne, konkretne životne odluke, poznija su roditeljstva, teže se stvaraju ono dublji emocionalni odnosi i tako dalje, svašta nešto se tu dešava. Ja sad samo ako nabrajam što im pada na pamet. I čini mi se da smo negde prva generacija koja je zamenila posjedovanje za iskustvo. Mm-hmm. To što ste rekli kao škola, ne znam, vojska. Zaborili smo vojsku. Ženi se, udaj se, napravi decu, zaposli se i to. Taj da budeš pristojan čovjek sa kravatom. Da, kupi stan, kupi kuću, vikendicu, šta god. Mislim da je to ispalo iz priče potpuno. I da su se, da se materijalna kultura zamenila kulturom iskustava. Jest. To kao da ja sad vidim, da otputujem, da doživim. Jest. I da živim sad, što je, mislim, je. Meni to u redu, samo što mi se čini da vaša generacija još uvek bila jedna generacija koja je morala, htela ili ne htela, valjda zbog sistema obrazovanja koji je bio prisutan u svim zemljama, da bude edukovana iz knjiga, sa nekih, da kažemo, nosača zvuka. Nije bilo Wikipedije kad sam išao u školu. Nije bilo Wikipedije i nije bilo onog, jer možda neko mi napiše maturski i tako dalje. A onda se sve to pojednostavilo. Prosto sve može tim jednim klikom da se dobije. Ja ne volim uopšte da kritikujem to, jer to su izmislili ljudi koji su stariji od mene, mislim, a ja sam nepristojna matura. A sad ti ljudi, iako su jako bogati, oni su odgovorni, oni su to verovatno uradili u najboljim namerama. To što je to u nekim segmentima zloupotrebljeno na ovaj ili onaj način, uopšte ne možete za to da optužite novu generaciju koja to sad koristi, ja sam videla da vi malo prepalite akvarijum i podešavate svetlo preko telefona. Da. I nije to sasvim normalno. Mislim, da, to je sasvim u redu. To je jedna korisna sprava i to je jedan koristan odnos prema svemu tome. Ali problem je u tome što nikog nema da kaže tim mladim ljudima da su zapravo kulturno nepismeni. Da to što su oni čuli za 2 minuta, da to nema nikakvu težinu, da oni nemaju nikakav sadržaj. Problem je u sadržaju. I onda se taj sadržaj, ili kako mi to kažemo, self, koji je onako savlabila, nikakav, jadan, nedovoljno formiran, zbog svih tih socijalnih razloga koje ste vi iznali, popunjava čim god. Može čipsom, može Coca-Colom, ali može i nekom supstancom. Ljudi se ne viđaju, ali se lajkuju, mislim. A kada se vide, onda sede svi zajedno i gledaju svaku svoj telefon i onda povremeno nešto mislim, problem gradnje nekih zdravih modela ponašanja je na neki način ozbiljno distorzija napravljena, ali tu distorziju malo je potaknulo i nešto što mi zovemo, jel sve što je normalno, normalno, ili je nešto što je bilo nenormalno, a sad postalo normalno, ali to je normalno da to bude normalno, mislim, bukvalno. Pa jeste ako ste psihijatar. Da. U stvari, da. Ili da budem užasno brutalna. Pre 30 godina ja sam imala udžbenik u kome je pisalo da je homoseksualizam bolest. Mi imali smo naravno i predavanje o tome kako ćemo to da lečimo. Danas bi to bilo apsolutno bogohulno da to bilo ko kaže i to je u redu, ja to razumem. Ali smo polako se približavamo tome da ne znamo više apsolutno šta je normalno, bez ikakve sad ovoj asocijacije na homoseksualizam, jer ako je normalno baš sve što jeste, i taj woke koji dolazi opet iz Sjedinjenih Američkih Država preko Britanije za pljusku u Evropu, gde vi ako niste na tom trendu da podržavate recimo non-binary osobe ili da postavite glupo pitanje koje sam gledala da je jedan vaš kolega u nekom podcastu postavio mnogim ljudima, izvinite, šta je za vas žena?
I nijedan njegov sagovornik nije mogao da kaže zapravo šta je žena. Jer bi onda upao u problem biologije. Da žena je žena ili ima to, to je te hromozom i ima te seksualne karakteristike i ona je žena i sad je to problem. Ali mi sad dolazimo u tu jednu situaciju da su vrlo fundamentalne stvari za koje smo mi mislili da su jasno definisane i nisu uopšte definisane i sad je normalno što nisu definisane. I sad dobijete jednu generaciju ljudi gde im se dolazi u obdanište, ne banalizujem, i objašnjujem se njihova seksualnost, koju oni ne kapiraju ni sa 4 ni sa 6 godina uopšte, ne mislim, definitivno. I objašnjati se da je sasvim normalno što oni nisu devojčice iako liče na devojčice i da bi mogli da budu. I sad, da li je to sad baš sve sasvim normalno? I ako vi postavite samo ovako pitanje, da li je baš sve to sasvim normalno, vi rizikujete da će u nekoj zemlji zapadne Evrope, a pre svega Sjedinjenih Američkih Država, biti prohibovani. Da. I vi imate mnoge poznate ličnosti koji nisu, kažu, pripadaju republikancima, ne mislim da to nema veze s politikom, misle svojom glavom, koji su postavili takva neka pitanja i koji su odmah bili izbačeni iz studija, prohibovani, izbačeni iz Disneyjeve produkcije, jer su ovakvi, jer su onakvi i slično. A s druge strane imate Kinu koja kad bira filmove, vrlo će striktno da kaže šta želi u tom filmu i izbacit će određene sekvence i elemente koji se ne sviđaju i svi će da klimaju glavom jer je to jedno ozbiljno tržište. Znači, mi opet upadamo u jedan globalni licemerski sistem koji se odražava na tu decu ili bolje rečeno omladinu koja je s jedne strane zapljuta svim onim što smo pričali, a s druge strane, pa vi morate ipak da znate da je ovo papir. Sad ja ne mogu da spekulišem da su novine. Mislim, mogli bi da postanu novine ako ih publikujem, ali su još uvek papir. Mi moramo ipak da imamo neke čvrste granice, jer najveći problem sa mladim ljudima je nedostatak granica. Ako vi sve napravite elastično, baš sve, čak i to da li sam ja i da li ste vi, pol koji jesmo, pritom naš jezik ima trik taj da smo, kod nas je pol-pol, ne može da bude drugačije, u engleskom jeziku je to malo drugačije, znači seks je drugačije, mislim, od samog džendera, kako mi to kažemo na engleskom. Vi dolazite u jednu maltene paradoksalnu situaciju, da ste problematični zato što ste postavili pitanje je li to baš sve apsolutno okej? Sad sam ja pomenula samo to što je tako očigledno i što mi viđamo kao model. Ali za tog tako očiglednog se valja jedna zgodna stvar. A ta zgodna stvar je da ti možeš omladinu da oblikuješ. Ako znate da su Amerikanci izašli sa podatkom da preko 30% njihovih adolescenata se izjasnilo kao non-binary ili kao transgender, onda neko mora da postavi pitanje, ok, a šta ćete vi da radite sa ovih 30% ljudi? Jer to jedino po čemu su oni slični. Jer zaista sad treba da takve stvari oblikujemo po sličnosti ili bi možda bilo zgodnije ipak da ti ljudi izvuku iz sebe nešto kvalitetno, a ne samo tu neku puku odrednicu. Da, ja imam te hromozome, ali nema veze, ja se osjećam drugačije, tačka, i sad ću ja tebe da zovem, ja bih sad vas, Galeb, zvala vi, oni. Da, da. Mislim, kako da, mislim, u engleskom je to isto tako netrpeljivo krajnje. I da li baš moramo svaku priču koja je negde projektovana, a uvek je projektovana, i to od vrlo pametnih ljudi, da progutamo, da proživimo generacijski, da bismo rekli, tako isto i sa psihoaktivnim supstancama. To je vrlo slično, jer sve to ide, na neki način se projektuje na ponašanje mladih ljudi i na mozak. Ako vi njih projektujete da ne misle i da im je najvažnije da misle, da li ih je neko ovako ili onako slovio, i da je sasvim okej što oni to rade, ja sam imala situaciju da mi je došla kao saradnik u lečenju supruga koja je radila consulting pacijenata koji su zavisnici i ja njoj objašnjam kako nije lepo to što ona govori istinu o tome kako njen suprug se ponaša, jer je sasvim evidentno da pored neke terapije zloupotrebljava supstance. Ona je rekla, izvinite, u Americi je sasvim normalno da se ljudi drogiraju. Ja sam rekla, izvinite, čak i u Americi se manjina drogira. Oprostite, ali niste u pravu. Znači, polako, to mi je kao probni balon. Ako pustim nešto i to prođe, onda će mnogo toga da prođe. I za tog prostog balona, koji nije ni malo prosto, to je seksualni identitet. Ako prođe i to da je sasvim okej da se svi drogiraju, ili da je sasvim okej da pravimo krivična dela, ali to je challenge izazov, jer se to nalazi na TikToku, onda ćemo mi samo da se bavimo tim stvarima, a nećemo se baviti ekonomijom, politikom, što nam uzimaju novac, zašto su visoki porezi, kako ćemo da spasimo našu planetu, ali rezervnu nemamo. Znači, super je
da se mi zamajavamo, srpski rečeno, s jedne strane, i onda su droge tu samo jedna stepenica, jedna dirka na klaviru, i naša omladina globalno će biti tako povezana i razmenjivaće iskustva i sad će biti okej, a za to vreme će neki drugi mozgovi da upravljaju upravo tim sistemom vrednosti. Jer to je jedan obično narušavanje sistema vrednosti. I u krajnjoj liniji, možda ja uopšte nisam u pravu, da, ali ovo mesto gde ja to smem da kažem. Da, da. A ja ne bih smela to da kažem s jednim američkim državama, jer bi me odmah i zakovali za zid i razapeli. Da, postoji sad činjenica je da su društvene mreže, prevashodno društvene mreže, strahovito problematične postale odavno, da sad ne ulazim u tu priču o algoritmima njihovim i to, ali ta kultura ukidanja, takozvani cancel culture, koji izaziva u velikoj meri ono strah od komunikacije prevashodno, s jedne strane. Druga stvar je što se tu izgradi određena vrsta socijalnog kapitala, što među klincima u tim, ta omladina u toj kritičnoj fazi životnoj, kada treba da se formira, ona zapravo to radi kroz ono što uči na društvenim mrežama. I onda to, da li mi je lajkovao, nije kao lajkovao. Gomilo. Da. Ali to je totalna zavisnost. To, izvinite što vas prekidem, ali to je potpuno zavisnost. Znači, apsolutno je naučno dokazano da to što vam neko da ne znam koliko lajkova, to vam je isto kao da ste uzeli kokain. Znači, potpuno isti princip vezivanja u neurotransmiterskom smislu. Znači, dopamin je inače naš glavni neurotransmiter u nečem što mi zovemo krug zadovoljstva ili naš najstariji korteks, što je sasvim logično, jer mi kada smo bili onomad, kako kažu naši rođaci iz neke majmunske familije, i tad smo želeli da osetimo zadovoljstvo, što je za svaku životinju karakteristično. I glavni okidač je dopamin. Dopamin je između ostalog i glavni okidač za kokain, znači kad uzimate kokain povećava se oslobađanje dopamina. Potpuno identična situacija ako na socijalnoj mreži neko vama lajkuje. Vama raste dopamin i raste i raste i raste i vi se osjećate super. Ne veze što to nije tačno. To je jedno. A drugo je, vi na društvenoj mreži stavite uvek nešto što vas afirmiše. Ne veze da li je to tačno ili nije tačno, da ste baš vi skuvali taj ručak i mislim tako dalje, da ste baš bili u toj zemlji i tako se super proveli, ali i ustanovljeno je da 20 do 40% ljudi na društvenim mrežama, između ostalog, u sklopu te zavisnosti od društvenih mreža, kače sadržaj koji su njima afirmativni, koji takođe pomažu da se luči taj dopamin. Hop, hop, hop. Tako da pričali smo pred emisiju o tome da sada pokušava nešto što se zove dopaminska detoksikacija, ali to baš ne biva. Mislim, ne možemo da isperemo dopamin koji nam je vrlo važan u organizmu, ali postoje neke ideje o tome koje su naravno ne baš od stručne javnosti prihvaćene kao dobronamerne, a glavni što si u tome da vi nagrađujete svoj centar za zadovoljstvo nečim drugim, nečim dobrim, nečim proverenim, a kad kažem proverenim, mora bude provereno bar jedno 300 do 500 godina. Da. A to je između ostalog emocija, ljubav, umetnost, kultura, porodica, priroda, između ostalog. To je nešto što mi arhetipski nosimo u sebi. Fizička aktivnost. Da, fizička aktivnost o kojoj smo pričali. I sad ja stalno imam utisak da neko trpa uporno onaj razređivač ili veniš, mislim, da ih ne reklamiramo, da, da, u naše živote, i da hoće da mi ispere ideju da zaboravimo sve druge nokse koje kod nas izazivaju to zadovoljstvo. I da se uvek moramo vraćati na neku hemiju, na neku tabletu, na neku drogu ili na pripadnost nekoj grupi. Pa makar ta pripadnost bila po nekom seksualnom opredeljenju ili neopredeljenju. Što je potpuno u suprotnosti sa našim biološkim razvojem, između ostalog. Dopadao se meni Darwin ili ne, ja ne mogu da tvrdim suprotno kad nemam dokaza za to. I zato mi se čini da je čitava ova priča o kojoj vi i ja sada pričamo, o novim generacijama, još jedan zanimljiv eksperiment koji ova generacija i mi kao njihovi roditelji, a neki možda i bake i deke, proživljavaju gledajući se i pitajući se s vremena na vreme u čudu dokle će to da ide i šta će iza toga da bude. I kome ćemo mi sad kao da ostavimo u nasleđe ono što imamo. I da li je to dobro ili to nije dobro. Ja sam nešto malo čitala i došla sam do zaključka da su mnoge generacije uvek tvrdile za sledeću generaciju da će to da bude jedna kataklizma i da tog posla nema ništa. I da to najgora generacija od kako se sveta i veka. To
Ljude treba poslati u vojsku, pobiti, staviti u rudnike, da kopaju i da ne razmišljaju i slično. I da život nađe način, da. Kao ono u parku Doba Jure, da život nađe način. I ja verujem da će i ova generacija da nađe način. Samo je potrebno da se ona sama, između ostalog, suprotstavi nekim, kako ste i vi sami rekli, transnacionalnim i transkontinentalnim u krajnjoj liniji jednačinama. To su jednačine. Znači, ako odem lupom sad na exit, ne bi bilo loše da uzmem nešto, jer ne mogu to da izdržim. Pa možeš u stvari da izdržiš. Mislim, aj probaj da izdržiš, pa ćeš da vidiš da možeš i da izdržiš. Mislim, možeš ti da slušaš tu muziku i bez toga. Ali to nije isto. Ali da li si probao? Znači, postoji uvek premisa jedna. Tako i u svim drugim stvarima. Nadam se da će nove generacije, hoću da verujem, nemam razloga da ne verujem, među njima ima dovoljno dece i dovoljno omladine koja to može da izvuče, ali ako ih puste da izvuku, da. Jer na kraju ipak njihovu sudbinu kreiraju oni koji su bar 20 godina stariji od njih, a oni gledaju samo ekonomski interes. I to je ono što je bolno, nažalost. Da. A također postoji taj problem gde brojne supstance koje se uzimaju imaju i prevashodno ono sedativnu namenu. Dakle, isključivanje zapravo iz stvarnosti u kojoj živimo. I da, naš, počevši od, ne znam, marihuane, pa na tabletama da ne govorim. Dakle, ima to, znaš, ne mogu da podnesem ovu stvarnost koju živim, znaš, negde osjećam neku vrstu praznine, daj da se isključim. Znaš, i postoji takođe druga vrsta, ono što je deo društvenog pritiska. Jeste. Dakle, svi ovi stimulansi za koje od 300 do 500 godina i više znamo da pouzdano rade, nisu nužno oni koji su društveno prihvatljivi, koji te čine cool, koji te čine važnim delom zajednice sa kojom želiš da se identifikuješ. Naravno, ima ih, ne možemo mi sad da generalizujemo nikoga i ništa, niti da banalizujemo cele generacije ljudi. Ima ono, kultura sporta je možda veća nego što je bila ranije, prosto zbog toga što je dostupnije videti sve to svuda, i onda vidimo i sami ono primere, znaš, ja kad sam odrastao kao klinac nisam mogao da vidim klince po svim krajevima grada kako vežbaju na šipkama, što je danas ono ceo jedan trend. Da. Tako da postoji, ali nekako mi se čini da ti trendovi idu zajedno sa drugim stvarima. I nekako uzajemno se ne isključuju, što možda može donese neke nove kreativne slobode na neki način koje su nama nezamislive, ali opet postoji postoji taj rizik. Postoji taj jedna velika doza rizika, jer nekako čini mi se da ta tehnologija koja sad stoji iza svega je ono civilizacijska razlika u odnosu na sve ono što je bilo prethodno. Jer ova tehnologija je sada toliko veća i toliko moćnija i toliko brža od naše sposobnosti da se adaptiramo, da nemamo nikakve šanse u toj borbi. Nemamo kao pojedinci nikakve šanse u toj borbi. I to je, kada smo mi razgovarali, dakle, ja sam želeo zapravo da mi stignemo do ove tačke, da krenemo kroz to, jer prosto vi ste iz 93. od 93. tamo u bolnici, specijalnoj bolnici za bolesti zavisnosti, dakle, čuvena Drajzerova, gde, kako je izgledala ono, po znacima navoda, heroinska scena 93. u Beogradu. Znaš, to je... Da, izgledalo je tako da kad sam ja prvi put ušla u tu ustanovu, ja sam pogledala i rekla sam, Bože, šta mi je ovo trebalo u životu, šta će ovde, jer je to delovalo zastrašujuće. Da, kad čovjek vidi 400 zavisnika koji dolaze da uzmu metadon, onda mu to izgleda u startu zastrašujuće, o tome ne zna ništa. A danas kada mi imamo skoro 2.500 ljudi na supstituciji, meni je to kao dobar dan i meni svakodnevno dolaze pacijenti kojima ja prepisujem tu supstituciju i meni je to sasvim u redu. Ali ako pogledam procenat tih ljudi, naravno da se to smanjuje. Smanjuje se iz bioloških razloga, su neki ostarili, neki su nažalost preminuli i slično. Smanjuje se zbog toga što smo neki uspeli da izlečimo, verovali ili ne. Ali činjenica je da nikada se od toga nećemo tresti. Jedino ćemo, ono što čemu mi mnogo više inkliniramo trenutno, to su te nehemijske zavisnosti, jer one prosto zapljuskuju našu ustanovu sasvim normalno, kao što zapljuskuju i sva druga društva. I onda je to nešto što mi moramo da prihvatimo, a one su između ostalog vezane mnogo za tehnološki razvoj, za ovo što vi kažete, čega se ja pribojavam i uvek se setim Marvela, ono, go up and the pathway, hall, no I can't. Znači, tako da ja Siri povremeno proveravam na mom telefonu šta će mi odgovoriti. Mislim, ima novih dana neka interesantno. Uči umeđu vremenu i mene zabrinjava što i moja Siri na iPhoneu uči na određenim odgovorima koji su tako aproksimativni.
I trebalo bi da imamo kontrolu i poštovanje nad tom veštačkom inteligencijom i da nam se ne bi vratilo kao bumerang. Mm. Mislim da će nove generacije izaći na kraj sa tim, ali sviđa mi se ovo što ste rekli, da je recimo treninzi i treniranje, da je to trendi, ali i sa tim treninzima mi imamo ljude koji dolaze i koji uzimaju recimo anabolike. Ne tako mnogo, ali uzimaju. Ili pitaju da li mogu uz redovnu terapiju da uzimaju anabolike i razne druge supstance, i mi smo prilično rezervisani prema svemu tome i slično. Čini mi se opet da to malo ide uz dužno poštovanje, jer i ja volim da vežbam kao i vi, ja jogu, vi nešto malo ekstremnije, da je to malo imperativ ne samo zdravlja nego i lepote, jeste, koje ja vrlo podržavam, moram da priznam. Bolje da budemo lepi i zadovoljni nego da ne budemo lepi i zadovoljni, to je ovaj kao žena podržavam. Ali mi se čini da i to ima, znači ne možete vi sad u svakoj teretani, sad morate u specifičnoj teretani, pa morate imati specifičnu garderobu, pa i tu ima mode, znači... I tu je hiperkonzumerizam svakako, da. Da, sve. Da. I onda, kako da ne upadnete u zamku da ni vi ne budete banalni? Mm, da, da. Znači, ja ako kažem da ja, ne znam, treniram jogu 3 godine, danas će mi reći svi kao, pa dobro, pa i ja. Ja kažem, da li Sting trenira 3 godine, pa mislim, pogledajte kako izgleda Sting, mislim. Da, da, da. To je neki kao izgovor. Toliko, šta god da sada kažete, rizikujete da budete banalni i da to već ušlo u neki trend. I onda je potpuno razumljivo da i u sklopu bolesti zavisnosti to imate. Recimo kockanje, recimo ta zavisnost od društvenih mreža koja je vrlo ozbiljna, ili zavisnost od mobilnih telefona. Neki pacijenti kažu da imaju zavisnost od hrane koja još uvijek nije ušla u takozvanu DSM klasifikaciju. Povećava se korpus onoga što je vezano za zavisnički model ponašanja, a smanjuje se mogućnost da vi to možete da kontrolišete upravo zbog tehnologije. Mm, da, e sad, zato sam ja hteo da imamo taj neki negde linearni hronološki put od zavisnosti, da počnemo to od tih 93. da razumemo šta su tad bile najdominantnije stvari, da nekako stignemo do ovog savremenog danas, ali da pre toga razumemo mehanizme kako zavisnost funkcioniše. Dakle, kako bi bila, ono, iako možda ljudi to znaju, ali kako bi bila negde prva klasifikacija, elementarna klasifikacija bolesti zavisnosti? Još iz tih, iste rane faze, kažemo, eto, s početka 90. Pa da, to ono što sam rekla, znači to su bolesti koje su primarno bolesti mozga i kao takve se moraju lečiti, a one su hronične i recidivantne, a to znači, između ostalog, da pojasnimo da ih nije uopšte lako izlečiti, jel? Zato što su hronične, ali imaju svoje uspone i padove ili takozvane apstinencije, relapse, odnosno recidive. A s druge strane, to su bolesti koje vrlo uspešno naš mozak dovode u stanje jednog potpuno drugačijeg nivoa, ili kako mi to kažemo, naštiluje se naš mozak na jedan drugi level. Mm. Naš mozak kao veliki dirigent svega što radimo, uključujući ovo što nas dvoje danas radimo, vrlo uspešno upravlja našim ponašanjem, razmišljanjem, pamćenjem i tako dalje. Ali ako mu mi dodamo nešto, pa se to njemu dopadne, onda će naš mozak da prestane da koordiniše određena naša ponašanja i da se usredsredi na to što mu se sviđa. I on je potpuno jedno najveće zlopamtilo koje mi imamo, a to nije dobro za naš organizam, jer on nikad ne zaboravlja svoje zadovoljstvo. I što je zadovoljstvo, a zadovoljstvo je izazvano najčešće psihoaktivnim supstancijama ili nehemijskim zavisnostima veće ili drastičnije, to će on teže to da zaboravi. I vi sad ne morate da ga zavarate raznim trikovima. I mi to radimo. Znači, kod opijatskih zavisnika smo smislili trik, da ćemo mu substituciju. Kod amfetaminskih zavisnika, zavisnika od kokaina, mi lečimo više njihove simptome i njihov način života. Kako ja da lečim nekog, recimo, ajde da kažem, uspešnog poslovnog čoveka koji smatra da je sasvim normalno da petkom uveče ode u klub, da uzme ozbiljnu količinu alkohola, kokaina i amfetamina, jer to njega opušta. Sad ja treba da mu kažem, ne, vi ćete petkom uveče da odete u džim i u tom džimu ćete da radite to i to, i on će onda da vam gleda onako bledo izvesno vreme. Mislim, i teško da će da prihvati stil života. Znači, kod određenih zavisnosti mi menjamo stilove života. Kod većine, da, ali naročito kod onih koji izazivaju tako drastične promene kao što su amfetamini i kokain, u smislu brzog menjanja raspoloženja, jer to je karakteristično za njih. Što se tiče zavisnika od kanabisa, oni su najzanimljiviji zato što su oni regrutuju u različitim grupama ljudi.
mi imamo ljude koji imaju 10-15 godina zavisničkog staža, a da uopšte sebe ne smatraju zavisnikom od marihuane i onda u jednom trenutku dođu i kažu ja hoću da se lečim. Ja imam tako jednog pacijenta gde sam ja čak kad sam ga pitala uzimate samo marihuanu, on je rekao kakav je to komentar, samo. I ispravio me, što je bilo sasvim korektno s njegove strane, a smo ipak nekako došli do zaključka da se znamo i da je on nekad bio heroinski zavisnik. Ali je vrlo pametno došao do zaključka da mu to smeta i sve je prepoznao kod sebe što marihuana čini i vrlo uspešno sa krajnjom kreativnošću on vodi sa taj svoj život bez marihuane uz ozbiljne pohvale i slično. Šta hoću da kažem, da ova linija koju ste vi naveli kako zapravo zavisnost izgleda. Zavisnost u svojoj osnovi je nešto što mi kažemo multifaktorijalna bolest. Stara priča, 1000 puta ispričana. Niko neće postati zavisnik tek tako, zato što su mu roditelji nesrećno razvedeni, zato što ima genetiku na alkoholizam, zato što svi u njegovom odeljenju uzimaju marihuanu, zato što ga je neko popreko pogledao ili zato što mediji propagiraju ličnosti koje to konzumiraju. To su neki faktori, ali ako bismo se danas opredeljivali koji je faktor najviše doprinao, iznenađujuća je činjenica da to ima veze sa roditeljstvom pre svega, pa čak i mnogo, kako bih rekla, retrogradnim roditeljstvom u onom smislu prvog kontakta sa majkom, to je takozvani attachment ili pripajanje majci za koje smo spekulisali dugo godina da je važno, na kraju smo dokazali da jeste za sva živa bića, pa i za zavisnike pre svega, i da oni koji nisu imali dobar kontakt sa majkom u tim prvim godinama života vrlo često kasnije se regrutuju u zavisničkim miljejima i naravno uticaj vršnjaka koji je ogroman i koji roditelji srećom mogu, ali neće da kontrolišu. To su dva faktora. I treći faktor je uticaj životne sredine, ovo kad kažem životne, mislim na sve, ekonomsku i sve ostalo, gde se naše ponašanje menja u tom što mi zovemo epigenetskom smislu. A epigenetski nisam ga nasledio, ali se moja genetika bukvalno menja sa određenom situacijom. Bilo da je ta situacija stresna situacija, bilo da je ta situacija neko osujećenje, neki gubitak itd. I u našem organizmu zbilja na biohemijskom nivou dolazi do takvih promena gde se sada, kako mi to kažemo, proizvode proteini koji utiču na genetiku i na genetski materijal tokom našeg života. Znači, nismo ga nasledili i regrutuju ljude u pravcu zavisnosti. Ta današnja takozvana epigenetika, kao i nešto što mi zovemo transgeneracijska genetika, o kojoj su mnogi ljudi pisali i pričali, jedna od najpoznatijih osoba je, a sa naših, kako bih rekla, iz našeg miljeja, profesorka Mila Vukov, koja živi godinama u Australiji, ja sam imala zadovoljstvo da je slušam skoro uživo, i ona je pričala o tome kako su na aboriđinima ispitivali upravo to, gde su deca, ljudi koji su bili listom svi zavisnici u određenoj generaciji, takođe bivali isto tako zavisnici, a kad sam je pitala da li se to odnosi na belačku populaciju, ona je rekla da je to malo drugačije, upravo zbog tog nekog unikatnog genetskog faktora koji je recimo za aboriđine vrlo, rekla bih, izolovan ili jedinstven, a za belu populaciju, na primjer u Australiji, na Novom Zelandu, to ne važi jer su oni došli sa različitih kontinenta, iz različitih miljeja. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da nas kao neki nevidljivi ranac na leđima, u taj ranac da bismo postali zavisnici, nam stave jednu ciglu genetika što smo poreklom to i to, pa onda genetika što nam je mama ili tata ili neki tamo ujak voleo da popije pa skoči u Savu, pa onda imamo neke klince iz kraja koji su nam rekli da nismo uopšte dobri frajeri ako nismo probali marihuanu, a posle toga i još nešto. Pa nas je onda devojka ostavila upravo zbog toga što smo probali marihuanu pa smo doživjeli stres. I onda roditelji su se naravno posvađali ne zbog toga što ja uzimam marihuanu, ali su se oni posvađali, ali ja sam dobar izgovor za to što oni će se sada razvesti. I kad sve te faktore ovako banalizujem kako pričam, strpam u taj ranac, e onda ću ja da postanem zavisnik. Znači ja neću od jednog da postanem zavisnik. Vi i ja, iako je to sad potpuno nedopustivo, ako bismo uzeli bilo kakvu psihoaktivnu supstancu ovde, pa čak i viski, nećemo sigurno da postanemo zavisnici, ali bi nam prijalo. Ali ako bismo mi to ponovili, to repetitivno iskustvo, mi bismo postali zavisnici. Ali se postavlja pitanje, a zašto bi mi to ponovili? E, to je onaj ranac na našim leđima. Iz kojih sve razloga mi smo natrpali taj ranac određenim ciglama i srpali u njega sve ostalo. Znači,
To jeste činjenica. Niko nikada nije postao zavisnik od jednog ili dva uzimanja bilo koje supstance. I svako ko to kaže i sipali su mi u piće do besvesti i ne govori istinu, da ne koristim teže reči. Ali mnogim ljudima su se neke stvari tako sklopile u životu da oni nisu imali šanse. I ja ponekad kad gledam neke ljude i kad slušam njihovu priču, sad imam pacijentkinju koja kad ispričala šta su je sve u porodici što je se dešavalo i kakvo ima genetsko samo nasleđe, a ima i brak sa zavisnikom bivšim, ona nije mogla da ne bude u tom stanju u kom jeste, a ona je recimo zavisnica od alkohola. Pritom uopšte bez ikakve želje da banalizujem, ali ni da aboliram ljude koji uzimaju supstance. Sa možda naravno više decenijskim iskustvom i altruizmom prema tim ljudima, jer ma koliko to vama trivialno izgledalo, mene zaista pogađa ljudska patnja, pogotovo ljudi koji pate u trenutku kada ostanu bez neke supstance. To jeste patnja. Bez obzira što možda ta patnja nekom izgleda preterana ili neautentična, to jeste patnja i ona je psihička i fizička. I za to morate da imate negde nekakvo razumevanje i empatiju zašto im se to dešava. Naravno, ne treba da lijete suze sa njima i da im dajete novac, jer oni mogu sad da odu da kupe. Kao što je koleginica u hitnoj službi noćas kod nas opisala da su oni detoksikovali ženu koja je imala preko 3 promila alkohola, pila na radnom mestu i 3 sata su s njom proveli u hitnoj službi i onda je ona otišla do toaleta i u toaletu su ju uhvatili kako vadi ostatak flaše votke, pokušava u našem toaletu, naše ustanove da popije ostatak votke i vrlo revoltirano i hostilno prema obezbeđenju koje to oduzima. Znači, naravno da ne možete da budete ravnodušni prema tome i da kažete pa dobro dušu napisa, sad ćemo mi tebe opet da treznimo, mislim, nikakav problem. Jer sve to košta. U krajnjoj liniji svo to lečenje nekog košta, mislim, čitavu zajednicu u svakom smislu. Ali jeste patnja ljudi koji su zavisnici velika. Čak i ovih koji su zavisnici od telefona. To je jedna iracionalna patnja. Evo, mi smo razgovarali o tome da se to zove nemofobija. Nomofobija. Nomofobija, nomofobija da kao da. No more phone. Da, no more phone i kao phobia. E, pa sad, zamislite ljude koji 12 sati neprekidno ili uz manje pauze koriste mobilni telefon. Kolika je njihova nesreća onog trenutka kada im neko oduzme iz bilo kog razloga mobilni telefon ili ga jednostavno razbiju ili prestane da radi baterija ili daljinski upravljač nekog i bilo kog uređaja, recimo PC-a nad kojim oni sede. Pa to. Ja sam imala ozbiljan problem jer je prestao da mi radi produžni gajtan. Do tog nivoa da sam pokušala da racionalizujem, a kako ću ja sutra da stupim u kontakt sa ljudima ako ja ne nabavim novi produžni? I vrlo sam surovo odlučila da to presečem tako što će mi ćerka poslati iz centra grada njen produžni gajtan. Zavisni smo od tih novih tehnologija, ajde i ne znamo da smo zavisni. Samo je pitanje da li smo zavisni u onom tehničkom smislu, ja to hoću sad na brzinu da vidim, ili u onom suštinskom smislu, da sam ja, ako to nemam, visoko anksiozna, dekoncentrisana, šta ako mi je neko nešto poslao, ne mogu da spavam, ne interesuju me klasične, kontinuirane prave veze i prijateljstva i, kako bih rekla, partnerstvo, nego mi je bitno da li mi je lajkovana ona fotografija sa letovanja nomad u Turskoj i tako dalje i tako dalje. Znači, ja sam pokušavala da, pošto me često pitaju koja je normalnost za konzumiranje, na primjer, mobilnih telefona. I ja kažem obično oko 2 sata na 24 sata. Ali, s druge strane, imate ljude koji tvrde da zbog posla moraju to stalno da kontrolišu. U proseku negde oko 70% ljudi dnevno koristi preko 4 sata do 5 sati u SAD-u mobilni telefon, što su jako velike satnice. Svaki mobilni telefon ima, kao što znate, ono ograničenje, odnosno kaže vam koliko ste toga dana bili na telefonu. Ako tome dodate da svakih 58 puta u proseku ljudi čekiraju svoj mobilni telefon dnevno i da na njemu provedu ono što smo rekli 2 minuta da pročitaju sadržaj, mi smo ozbiljno vezani za te sprave. Za te sprave koje svi imaju bar jedno, a neki imaju i više. I onda, čemu onda priča o nekim drugim gratifikacijama u životu ako smo
ako su nam ruke baš vezane sa tim. I sad imamo kontratrend, naravno, ajde da probamo da se vratimo na one starinske telefone, da zakazujemo viđenje vi i ja i da ga ne odgađamo nikada preko mobilnog telefona, nego dogovorili smo se danas i to će biti danas jer ja ne mogu drugačije da vam javim. Ima to na neki način možda, rekla bih, romantizovano gledanje kako bi to bilo dobro, ali je to nemoguće zaustaviti. Da. Između ostalog zato što to stvara zavisnost, jer vi svim tim sadržajima koje posmatrate na neki način hranite svoj mozak određenim sadržajima kojima se dopadaju. Ljudi iz radoznalosti pročitaju Crnu hroniku, ali neće da sad pročitaju baš sve detalje srušenog aviona sa imenima putnika i tako dalje. Neće da prelete preko toga. Ali nešto što im je zabavno ili da li je još neko imao komentar na moju jučerašnju proju sa čvarcima, meni, znate, raste mi taj dopamin, raste mi ili bože kako je moj mačak najlepši od svih mačaka, znači to kad se ovako lepo slika. To je čista hemija u našem organizmu, ali hemija koja polako, ali sigurno nas vuče ka nekoj vrsti zavisnosti. A ta zavisnost može da bude, malo sam se odmakla, da, ta zavisnost može da bude kratka i da ne bude uopšte zavisnost, nego habituacija, kako mi to kažemo, potreba da nešto radimo, a može da bude vrlo ozbiljna. Jer vi imate recimo vrlo ozbiljno zavisne ljude od pornografije i vrlo ih je teško lečiti, baš zbog toga što je to sve vezano ili od kocke. Zato što je to sve vezano za novo dizajnirane gadžete koje vi ne možete, možete da kontrolišete, ali je to surova kontrola. Da, e sad, to sam baš hteo kao posebne segmente razgovora da izdvojim pornografiju i kocku, zato što mislim da su te dve stvari pored društvenih mreža, dakle te tri stvari zajedno, mislim da su drastičan i gaming, znači da igranje, dakle gaming, pornografija, kocka i društvene mreže. Znači, eto, ta četiri negde, mislim da su baš veliki, veliki problem. S jedne strane, kada ste rekli ovo za tu habituaciju i za taj strah, dakle, da posla, i meni je često posao izgovor, pošto nam je sve sada online, posebno ta analitika, mailovi, to je posebna vrsta zavisnosti, da. Imaju taj FOMO, takozvan, eto još jedne američke skraćenice efekta, dakle fear of missing out, dakle strah od toga ćeš nešto da propustiš. Da. Jer prosto previše toga je eksponirano tamo negde, na nekim serverima, na nekim društvenim mrežama, u kome svako u bilo kom trenutku može nešto s time da uradi. I da pristupi tome. Da pristupi tome, da. I onda ti nikada ne znaš da li će i kada će, postoji to jedno veliko možda. I čini mi se da to možda izaziva tu vrstu efekta. Da negde kao da je to negde slično možda kao sa kockom ili ne znam. Sad ja pokušam ovako laički da razumem koncept. Ako ja tebi stavim ako je ovo, onda ovo kao jednako rezultat, ali ako ovo, onda možda ovo, negde se menja psihologija ponašanja, jer kao sad ti to radiš, ali nisi siguran, kao igre na sreću. Da, kao igre na sreću. Kao igre na sreću. Znači, ako ja uradim ovo, možda bude ovo, postavim znak pitanja umjesto sigurnosti. I ukoliko je to slučaj, ti onda zbog te nesigurnosti, neizvesnosti... Treperiš. Tako je, znaš, izaziva određenu vrstu efekta i čini mi se da ona ima eksponencijalan rast. Da. Sada, da se vratim korak unazad. Ako to sve smestimo u kontekst klinaca koji se s time stupaju u kontakt sa tipa 4, 5, 6 godina, šta se tu dešava? Dešava se da taj jedan mozak koji je potpuno neformiran. Mislim, jer nije uzelo da ovaj u Americi sa 21 godinom zapravo proglašeno punoletstvo. Oni su to uradili pametno, a ne mi Evropljani sa 18. Jer tek sa 21 godinom je mozak potpuno formiran, a naročito je formirano ono što je nama na čelu, pa ima tako visoko čelo kao vi i ja, a to je taj frontalni region. I on je odgovor za naše, za kontrolu našeg ponašanja, generalno. A njega prvog isključujemo kad uzmemo određene psihoaktivne substance, uključujući i alkohol. Odmah ga i svi čujemo, mislim, jel takozvane GABA receptori koji su odgovorni i koji su vodeći u frontalnom regionu budu totalno poremećeni uzimanjem toga, ali budu poremećeni isto tako i sa mobilnim telefonima. Znači, ustanovljeno je to samo digresija, da kod ljudi koji imaju zavisnost od mobilnih telefona postoji potpuni poremećaj u lučenju tog GABA
neurotransmisterskog sistema, kod nekih je povećeno, kod nekih je smanjeno i gubitak sive mase. I ne postoji baš precizno objašnjenje zbog čega, jer GABA je glavni inhibitor našeg ponašanja i zato se neki ljudi čudesno ponašaju u zavisnosti od telefona. Neki su anksiozni i pod stresom, a drugi su imaju nesanicu, a treći su, mislim, prosto to. A sada da se vratim korak unazad i da kažem ovo što ste me pitali. A to jeste šta se dešava sa tim mozgom. Taj mozak kreće da se formira u nekom elementarnom smislu, motornom, spretnost, ovo ono, i zato će, kažu, sve dalje generacije imati određene drugačije morfološke karakteristike što se tiče vida, spretnosti manipulativne prstiju, koje su daleko veće nego kod nekih drugih njihovih, recimo, baka i deda, ali njihov mozak će biti naštelovan drugačije. On prima jednu ogromnu količinu vizuelno, neverovatnu količinu impulsa, koje njihov mozak sad treba da obradi i da smesti. Kako će da ih smešta kad su oni manje više svi vizuelni? Uopšte nisu narativni. Vi, kao što znate, postoji pamćenje koje je narativno i vizuelno. Kod nekih ljudi je jače jedno, kod drugih je drugo. Vizuelno je naravno vrlo važno, ali mnogi ljudi, mi kad smo učili, jel tako, u školama i na fakultetima, mnogi smo učili zahvaljujući tome što smo to čitali, jel? Naravno, da, da. A ne samo slušali ili samo gledali. To je prvi problem. Znači, prosto ta vrsta, kako mi to kažemo, pamćenja, koje postoji kao ultra kratko, kratko i dugoročno pamćenje, će se na neki način se menja. Zato i jesu bolesti zavisnosti, bolesti pamćenja, učenja i motivisanog ponašanja. Ja sam skoro pročitala da je Kurt Cobain, nisam to znala, izjavio da ako možeš sebi da dozvoliš da alkohol i droge utiču na tvoj život, onda bi ti bilo bolje da promeniš život, mislim, što je zanimljivo, i da opet nešto u sklopu toga da droge toliko uništavaju ljudsko ponašanje da je to jedna nezamisliva kategorija zašto čovjek sebe dovodi uopšte u takvu situaciju, a mi znamo kako je on završio. Znači, taj mladi mozak trpi jedno neverovatno bombardovanje. I on iz tog bombardovanja sada selektuje ono što mu je bitno. I on ga selektuje na neki svoj specifičan način. Odvaja ono što je bitno od onog što je nebitno, ali na to bitno i nebitno, naravno, tu se treba da uskoči neki roditelj. I da, to ono što smo pričali, da je roditeljstvo beskrajno važno, i da on koordiniše šta je bitno i nebitno, jer u vašem, mom životu su oni bili glavne koordinate, jer oni su koordinisali, dobri neki profesori možda u nekim školama, ali oni su bili ti, oni su bili supervizori. Vi sad nemate supervizora. Taj mozak, ako on sad čita na nekom internetu, ima mogućnost da čita da je nešto afirmativno, čak i što nije afirmativno, on će da ga prihvati kao afirmativno. I onda ćemo doći do one tačke da li je to moda ili je, ne znam, transkontinentalno, da je normalno kad odem na rave žurku da uzmem nešto. Jer možda on nije imao selekciju te informacije, on ima kontrainformaciju. U tome je problem. To je kao kada jednostavno na osnovu samo jednog prozora slikate. A sad kad biste izašli, vaš stan je zanimljivo napravljen, pa možemo da se šetamo krug, a kad bismo otišli na drugu stranu, videli bismo drugu sliku, jel da? Da. A ako vi imate mozak koji gleda samo jednu sliku, samo jedan PC ili samo jedan telefon i uzima samo sa određenih sajtova, onda on stvara sliku o svojom spoljašnjosti na osnovu toga. Naše školovanje, ono staro školovanje, je davalo mogućnost kritičkog razmišljanja koje se polako topi i gubi i nestaje. A kritičko razmišljanje znači da uvek imate za i protiv, pro i kontra. Da uvek postoji nešto što se zove šta ako to nije tačno, ili da li je to baš tako, ono kad smo tumačili pesme u školi pa nas teraju da mi tumačimo tako, a mi budemo pametni pa kažemo šta ako pisac nije to hteo da kaže, ili knjigu. To je to. Razvijate kreativnost i kritički duh. I mi kada učimo naše pacijente, te najmlađe, da kažu ne drogama, mi ih učimo socijalnim veštinama, ne da kažu ne otvoreno, jer oni to ne mogu da kažu ako sede na nekom mestu i nekoj žurci, nego da smisle perfidne načine kako da to odbiju, a da pritom ne budu proglašeni najgorima, da ne budu proglašeni kukavicama, da ne budu proglašeni luzerima itd. I da budu dovoljno atraktivni za one za koje žele da impresioniraju ili da budu pripadnici neke grupe,
a da ne budu obeleženi. Jel najgore je biti obeležen kao neko? Zna, mislim, zašto ima toliko samoubistava među tinejdžerima? Zato što ih neko, ono, jel, obeleži i to je takav mobbing, mislim da to nije normalno. I onda oni izvrše samoubistvo zato što ne mogu da podnesu da neko priča da imaju loše zube ili ne znam kakvu haljinu ili ne znam koliko kilograma ili u najmanju ruku nisu trendi, jel? Mm. I sad, toj deci je potrebna šira slika. Kako ćete da im proširite sliku? Pa vaspitanjem i obrazovanjem. Nema drugačijeg. Na tom istom uređaju oni mogu da pročitaju toliko toga, ako žele, da vide toliko toga, da odgledaju toliko filmova, da odslušaju toliko poznatih autora, muzike, klasične i ne. Ali neko mora to da rukovodi. Neko da. Mora to da cenzuriše. Ko? Mama i tata koji upravo gledaju breže i kače slike ili proučavaju mesti ili gledaju mailove ili da ne budem suviše sarkastično dopisuju se sa ljubavnicom. Pa ti roditelji moraju svoj telefon da ostave po strani i da zajedno sa tom decom, ako već imaju taj telefon, a ja to ne preporučujem, ali imaju taj PC, kreativno na novim uređajima stvaraju neku njihovu duhovnost, realnost, obrazovanje i kulturu. Mislim, ništa dobro neće baš da ispadne samo iz tih gadžeta i ne bi bilo loše da neko otvori neku prašnjavu knjigu, nekog Tom Sawyera i da ispriča nešto dobro o njemu i o Huckleberry Finnu, jer niko ko je pročitao Mark Twaina ne može da bude loš čovek. Ali to, za to se mora imati vremena. Mislim, zašto ste rađali decu ako nemate vremena da ih vaspitavate? Mislim, niste morali to da radite, jel tako? Niko vam nije stojao nad glavom, mislim, definitivno. Ja svaki put kad dođe na Surčinski aerodrom, leti, stane i sebi postavljam pitanje zašto ste rađali decu kad ne možete da ih vaspitavate, dok samo srpska deca u koncentričnim krugovima trče po aerodromu i pokušavajući da vam se popnu na vrh glave, iako vi stojite u samom ćošku. Znači, činjenica jeste da neko mora mlade osobe da na neki način usmerava, jer su deca kao voda. U posudu koju ih stavite, one će zauzeti taj volumen. Ali ako ih držite u ruci, one će da procure i da sjeđu dole i onda ćete doći za 10 godina kod mene i reći da zaista ne znate zašto je on postao zavisnik, jer su mu sve u životu pružili. Ja kažem, da, sve sem vremena. Mm. Slažem se. Da, to je... To je veliki faktor. Čini mi se negde, sad kod tih klinaca kasnije dolazi do nečega što sam pričao, čini mi se, sa doktorkom Snežanom Alčaz, kada smo radili o nekom projektu zajedno, kada nam je govorila o tom takozvanom faktoru binge drinkinga, jel te, koji je najčešći kod nas, zapravo to je ono pijenje do i opijanja potpunog, i da se sa njime veoma rano počinje. I da postoje tu mehanizmi takozvanog bekstva od problema. I sada kada si klinac, suočavaš se sa malim problemima s razmerno sobstvenom životu, jel tako? Osim u nekim izuzetnim okolnostima, ali to sad nije važno statistički, jel te? Dakle, i da ti kada ti se desi taj problem, bi trebalo sa tim problemom da se suočiš. Jer onda izgrađuješ određene alate i mehanizme razumevanja, suočavanja i prebrođavanja tog problema. Što tehnički, što emocionalno, što psihički, jer se svašta nešto uznemirava u tebi. Kasnije u životu će ti problemi biti veći i ozbiljniji, pa ćeš te alate upgradeovati, što bi rekli, da to naprediti. A onda kada dođeš u neku zrelu životnu fazu, kada životni problemi postanu ozbiljni, ti ćeš već imati set alata i mehanizama kojima ćeš moći da počneš da se suočavaš pa vremenom da ih prevaziđeš. Ali ako ti u toj ranoj životnoj fazi, umjesto da, kada se desi taj problem, umjesto da ono, ga prebrođavaš, uz šta ti je vjerojatno potrebna podrška, što zajednice, što roditelja, što ono, ne znam, domaćinstvo kojem si ili staratelj ili kako god, ukoliko posegneš za ono pivom ili čime god, šta god je to klinci za čime posegnu, i onda sljedeći put uradiš isto to, onda kasnije u nekoj zreloj životnoj fazi, kada se budeš suočavao sa ozbiljnim životnim problemima, nećeš imati nikakve late i onda ćeš se vraćati jedinom ponašanju koje prepoznaješ. Točno. A to je, ono, idemo sada samo... Ili da prevedem na psihijatrijski, takozvano kognitivno-behaviorna terapija. Znači, vi u suštini kod ljudi pokušavate da promenite njihov način
način razmišljanja da bi oni drugačije razmišljali. Znači, kod nas je razmišljanje sinonim kognicija i kognicija je kod nas nešto što je svesnost, što nas obeležava i na neki način razlikuje od vašeg lepog psa. A efekat kognicije je naše ponašanje. To je ono što pričam, jel kao mozak diriguje, a mi se tako ponašamo kako on diriguje. E sad, kad je neko zavisan ili kad neko ima sklonost da utapa čuvena priča sa svoj problemu u alkoholu, taj neko u stvari ne ume da se suoči sa tim problemom. E sad, bolje je da kad ima takvu vrstu problematike dođe kod lekara i da kaže da ima, jer za to postoji ne samo, znači, farmakoterapija koja je vrlo uspešna, nego naravno postoji ta kognitivno-behaviorna terapija, suportativna terapija, porodična terapija, znači milion različitih terapija, i kroz tu terapiju čovjek nauči da i drugi imaju takve probleme, a da imaju još gore probleme. I da ja uvek govorim nekim ljudima kad krenu tako da mi pričaju, a znaš šta se sa njemu u životu desilo? Rekao, a šta se desilo onim svim silnim ljudima koji su preživali Auschwitz, pa su izgradili jedan novi svet, između ostalog, i preživali koncentracione logore u kojima im je pobijeno toliko. Znači, u nekim situacijama ono što me ne ubije, to će da me ojača. Nije to floskula, tek tako. Vi morate da nađete resurse u svakome, a u svakome ti resursi postoje, samo je pitanje toga da li je on svestan da imate resurse. Mm. I mi to jačamo kod naših pacijenata, nekad bukvalno na taj način. Vi to možete, ja to ne mogu, ne, vi to možete. Ja to ne mogu da izdržim, ne, vi to možete da izdržite, mi ćemo sve učiniti da vam olakšamo. Znači, te rečenice je naslušala milijardu puta u svom dežurstvu, kad neko hoće da odustane od svog lečenja, uvek idemo na tu varijantu da ga motivišemo da ostane. Znam da je duboko individualno, ali opet me zanima koliko, da postoji neki prosek ono, trajanja tih procesa, menjanja tih mehanizama. Pa mislim, ljudi, kako bi se reklo, pohađaju kognitivno-behaviornu terapiju sigurno više meseci, bar jedno 6, da bi mogli da učine nešto. I ta terapija može biti naravno individualna ili grupna. Kod nas postoji čitav jedan ozbiljan sektor, koji je sektor takozvane dnevne bolnice za hemijske i za nehemijske zavisnosti. I jedan i drugi, između ostalog, kao noseću terapiju pored farmakoterapije, imaju kognitivno-behaviornu terapiju koju primenjuju moje koleginice, a koje mi u nasledstvo ostavila naravno dr. Kalčas, koja je ostavila sav svoj lepi trag tamo, pa uključujući i između ostalog to da se ta vrsta terapije naširoko primenjuje u našoj ustanovi, pogotovo u tom segmentu. I to jeste činjenica i to zaista pomaže. To je jedna prosta stvar izmišljena pre mnogo, mnogo godina, a da ako mislim na A način, meni će se desiti C, ali ako mislim na B način, meni će se desiti D. Znači, kao matematička jednačina, znači ja moram da promenim ovaj A za B, i onda ću drugačije da se ponašam. Jer ja ako mislim da me u školi ne vole zbog toga što sam debeo i da onda moram da pijem, jer onda kad pijem, mislim, ja zaboravim da sam debeo i tako, nije važno. Ali ako ja učinim nešto drugo, ako ja smršam, onda ja više nisam debeo i onda će oni mene da prihvate. Znači, to je sad pitanje samo da pogodite tangentu ono čemu se najviše približavate kod neke osobe, onom što možete iz nje da izvučete. Tu sad morate da budete i pronicljivi, i pametni, i obučeni, i tako dalje. Ne možete na svakom da primenjujete uvek isti sistem, naravno. Ali morate da nađete ono što nekome odgovara, ono što on stvarno može da izvede. Ne može svako da ide i da smrša zato što mu se svi smeju da je debeo. Ali može nešto drugo da uradi i da se dopade. Može da postane, recimo, načitan, ili može da postane na neki način zanimljiv ili duhovit, ili da na drugi način skrene pažnju na sebe. Jer mi svi želimo da budemo prihvaćeni u tom uzrastu. Mislim, da se ne lažemo, mi želimo da budemo prihvaćeni u nekim drugim uzrastima. U svim uzrastima, čini mi se. U svim uzrastima, da. Ali u tom uzrastu pogotovo. I sad kad nas neko ne prihvati, kad nas ne prihvati taj milje u kome mi jesmo i kome mi težimo, mi smo duboko nesrećni. Mislim, možemo da budemo duboko nesrećni zbog trepavica, možemo da budemo duboko nesrećni zato što su nam roditelji, ne znam, zavisnici, ili zato što nemamo dovoljno novca, ili već to su sve standardni stereotipni momenti, kliše, gotovo. Ali činjenica je da je loša varijanta da probam to da potopam u alkoholu ili u drogama, a da je bolja varijanta da me uzmu za ruku i odvedu, i samo što se to ne dešava. To se strašno teško dešava i strašno retko se dešava, i najčešće ljudi onda posegnu za privatnim psihoterapeutima misleći da će tako da nešto sakriju, ušuškaju, da je tako bolje,
što uopšte nije tačno. Mm. Mislim, naravno, masa mojih vrsnih kolega radi privatno i radi odlično. Ali ne mora značiti da, da ako odvedete nekog u neki centar grada, da ćete tamo 100% da rešite problem, a da nećete da rešite problem kod nas u Drajzerovi. Mislim, rešit ćete ga, ali morate da budete svesni. I svi roditelji koji su bili na vreme svesni, bez obzira koliko su te stvari kod njihove dece bile početničke, uključujući konzumiranje marihuane ili binge drinking, samo su bili svesni, oni su jako mnogo postigli, jer mi imamo recimo centar za mlade u bolnici koji vrlo uspešno radi, koji radi sa mladim ljudima, grupno i pojedinačno. I onda te moje kolege imaju mehanizme i modele kojima pokušavaju da tim mladim ljudima pruže objašnjenje na ono zbog čega su oni zapravo tu i zašto su počeli to da rade što rade. A sa suprotne strane, ako vi pustite da do to krene, onda ćemo doći do onoga što ste vi pomenuli, da neće naučiti, kao što je rekla dr. Kalčas, koji sve Schrafziger i motor cangli u svom životu, uslovno rečeno, mogu da izvuku. Koju kutiju sa alatom imaš, da. Da, nego će da udaraju glavom non stop i da onda doživljavaju u najmanju ruku visoku anksioznost, a u suštini mogu da skrenu na neku stranu koja je vrlo... Najgori su nezadovoljni ljudi, u stvari. Da. Nezadovoljni ljudi, neostvareni ljudi i ljudi koji kojima je uvek neko drugi kriv, a nikad oni. O, koliko mi je ta priča poznata. Da. I onda kad vi se stalno suočavate sa te, mislim, takvim ljudima pre svega potrebna terapija, oni su broj jedan i ja se suočavam i znam mnogo takvih ljudi. U suštini, čemu nas je naučila pandemija? Možda nam je morala da se dogodi. Naučilo nas je da cenimo ono što imamo, to je život i zdravlje. I ako to imamo, naši kapaciteti su ogromni. U krajnjoj liniji pogledajte te moje kolege koji 2,5 godine ne skidaju skafander. Da im je neko rekao na infektivnoj klinici ili u Batajnici da neće 2,5 godine skidaju skafander, oni bi rekli, ma daj molim te. Mislim, jesi ti normalno. Ali se to dogodilo. Znači, vi nikad ne znate koliko čovjek može da izdrži. Da. Može mnogo da izdrži. Bez obzira na godine, iskustvo, život i slično. Nije dobro da budemo stavljeni u takvu test poziciju, a jesmo stavljeni. Ali korona je između ostalog izbacila upravo o čemu pričamo. Drastično se povećao broj ljudi koji konzumiraju svuda u svetu. Benzodiazepine, alkohol, rekreativnu marihuanu. Čak oni koji su konzumirali do sada rekreativne psihoaktivne substance su počeli češće da ih konzumiraju. I to jeste činjenica i mi sa tom činjenicom sada, nama se to kao bumerang vraća nazad. Da. Sad imamo povećan broj ljudi koji dolaze koji imaju problema sa alkoholom ili imaju probleme sa benzodiazepinima ili imaju probleme i sa jednim i drugim ili je taj, ono što ste pomenuli, poly drug use, znači upotreba više supstanci zajedno postala dosta trendi tokom korone. I sve zbog anksioznosti koju smo kolektivno i individualno prošli. Zaplašeni vrlo realnom situacijom. Koliko god mi hteli da racionalizujemo teoriju zavere, svako je znao nekog ko je bio bolestan, a neki su znali neke koji su preminuli. I sad ne možete vi da to poništite koliko god da ste iracionalni i koliko god ne želite o tome da pričate, svi drugi oko vas pričaju. I to jeste, nažalost, jedan veliki test za čovečanstvo. Ali je vratio čovečanstvo možda nečemu što je bitno da. U sklopu bolesti i zavisnosti, ne, između ostalog. Sada, zbog brojnih stvari koje sam radio, jel te, u brojnim medijima u kojima sam bio, javljaju mi se razni ljudi. I primetio sam nekoliko stvari koje su vrlo zanimljive u odnosu na nešto što je bilo ranije možda. Kada sam radio dokumentarne priče o ritualima halucinogenim, ayahuasca, pečurke i tako dalje, neobično veliki broj ljudi mi se javljao tada i neverovatno, javlja se dan danas, skoro svakodnevno, kao imam pitanje, treba mi savjet, i najčešće nakon te dve rečenice ide ono, cela ono, kako mi to zovemo, zavesa teksta, od problema koje ljudi imaju i kao treba im, videli su naš moju priču o, ne znam, o ayahuasci i ovome onome, kako treba im kontakt sa nekim šamanom ili nešto. I jedna od čudnih stvari koje sam tu primetio jeste prosto kada taj broj postane u stotinama, počneš da primetioš matrica neka ilazi na površinu. Ta struktura, način na koji oni pišu, meni negde deluje da ti ljudi zapravo, jer to su nepoznati ljudi, to su ljudi koji ja ne poznajem. Da, razumijem. Kao da su imali zapravo potrebu da se izjadaju, da podele problem su. Mi se ne poznajemo, čovječe, znaš, kao kako prvi kontakt bude, sad ja čitam, znaš,
celu tvoju životnu neku tragediju. Ne želim nikoga shvatiti pogrešno, nikoga ne podaštavam, ne pokušavam da budem, meni je veoma drago kada ljudi se javljaju i kada pišu i znači mi beskreno i kad god mogu trudim se da uđem u komunikaciju, da odgovorim, ali što je nažalost prosto zbog obima nemoguće. Ali, ali ti vidiš da su ljudi usamljeni. Vrlo su usamljeni. Usamljeni su i ne treba možda vama ayahuasca, možda vama treba dobar razgovor. Treba vam zagrljaj, treba vam pažnja neka, ljubav, ono, pre svega, hajde probamo sa time, znaš, da li imate u svom okruženju nekoga kome zapravo možete da se obratite. A druga stvar koju sam primetio, javljaju mi se roditelji koji traže savet, jer njihovi klinci imaju problem sa igranjem igrica, imaju problem sa društvenim mrežama, odnosno sa ponašanjem, sa prihvaćenošću, sa društvom, ono, odbacivanjem, sa tom nekom validacijom ili čime god kroz društvene mreže. Da, bulingu ih. No. Da, kroz društvene mreže. I treća stvar je kocka. I kocka mislim da zahteva ono posebnu temu, jer negde mi se čini da je ona možda od svega do sad navedenog najveća pošast trenutno koja se nalazi u našem društvu, to je alkohol. Čini mi se su to dve najgore, apsolutno najgore stvari, ne znam šta praksa kaže i kako situacija... Praksa se slaže i kako situacija izgleda u bolnici posljednjih godina. Pa situacija izgleda tako... Neka statistika da, ako imate. Da, mi smo radili skoro zbog nekog konferencije koju smo imali u Hrvatskoj, pa smo gledali naše rezultate upravo iz te dnevne bolnice, gde se moje kolegi najviše bave u sklopu nehemijskih zavisnosti i kockom. I oni su imali negde za oko 30% veći broj zavisnika od kocke. 30%? Wow. U odnosu na prošlu godinu. U odnosu na prošlu? Da, već u prvih 6 mjeseci. A, 30%, čekaj, koje su to cifre? Pa to su cifre, sad ne mogu da vam kažem, ali mislim da je to bilo, sad slagaću vas, ali prošle godine čini mi se da je to bilo negde oko 500-600 pacijenata, a ove godine su oni već za pola godine stigli do nekog ozbiljnog broja. A s druge strane... A to je samo ono što je registrovano, prijavljeno, što je u bolnici na lečenju? Što je došlo kod nas da se leči, wow. Da. To je ozbiljan broj. Sad, Izvinjavam se što prekidam, ali mi je samo važno ovo. Prema vašem dosadašnjem iskustvu, u odnosu na broj ljudi koji se leči, koji je procenat koji onda... nelečen, znači prosto ne tretira. Mi to ne znamo, stvarno ne znamo, ne možemo da uopšte, pošto niko to nije radio istraživanje kod nas, bar meni nije poznato, možda ako je neko radio, mislim bilo neko istraživanje o stilovima života, ali mislim da to nisu bili obuhvaćeni kocka. Možda jeste, ali ja se toga ne sjećam. Ali činjenica jeste da ti ljudi između ostalog su se javili kod nas, jer smo mi radili dosta dobru promociju. A promocija je da naše kolege rade već nekoliko godina projekat u svim kladionicama, a taj projekat podrazumeva da bude obučena njihova osoblje, da kada primete osobe koje imaju ozbiljnih problema sa kockanjem, budu verzirani da ih upute. Sad koliko oni njih upućuju ili ne upućuju, to je sad pitanje ekonomskog interesa, jel, vlasnika i koliko i krajnjoj liniji ličnog odnosa osoba koje su obučene, ali uglavnom skoro čitava Srbija je obuhvaćena tim projektom, sve kladionice, različite, znači, kockarnice i slično, i moje dvojica kolega su se baš onako potrudili oko svega toga, tako da i udela ima i u tome. Mm. E sad, mislim da je s druge strane reklamiranje samih igara na sreću, prilično nepristojno strane nekih poznatih glumaca i poznatih ličnosti, doprinulo činjenici da se poveća taj broj ljudi koji odlaze. Nekada su se ljudi mnogo više, jel tako, kladili, a sada ima dosta tog online kockanja. To je nešto što je poseban problem, pogotovo zbog pristupačnosti preko mreža i slično. I za kocku inače važi da niko ne može toliko brzo od zavisnika da vas uništi kao člana porodice, kao ljudi koji se kockaju zbog toga što su to enormne sume novca koje mogu da se potroše za jedan dan ili za jedan klik. Mislim, i to je nešto što je potpuno neshvatljivo. Tako da se mi trudimo i radimo dosta i smeštamo na hospitalizaciju te pacijente i slično. Upravo zbog toga i to radi jedan ozbiljan tim ljudi, od njih nekoliko, i oni prolaze kroz neke intenzivne tretmane, pa onda iz intenzivnih tretmana dolaze u razne grupe, pa rehabilitacione grupe, da bi se to na neki način dovelo pod izvesnu kontrolu.
to nikako ne može bez članova porodice i ti članovi porodice moraju da budu ozbiljno uključeni. I sad, tokom pandemije, mi smo bili prinuđeni da to radimo online i to se pokazalo takođe vrlo uspešni. I mi smo valjda prva i jedina ustanova u našoj zemlji koja je to počela da radi na takav način i sa tim zavisnicima, i to je stvarno dobro. I ispalo je jako dobro, naročito je dobro zbog onih ljudi koji iz svojih različitih razloga ne mogu, nisu mogli da dođu, bilo zbog udaljenosti, bilo zbog toga što je neko bolestan u tom trenutku u njihovom okruženju, pa da ne bi širili virus i slično. Tako da smo problem kao takav zadržali, iako tu postoje određene pravne nejasnoće, jer kod nas online lečenje zvanično nema pravni okvir. Činjenično, to jeste. Tako da mi to radimo uz dobre namere, uz očekivanje naravno zakonodavca da taj proces lečenja privede zakonskom okviru kao u drugim zemljama u kojima to jest sprovedeno i gde imam masa pacijenata koji žive u inostranstvu koji kod mene dođu i kažu pa kako ja ne mogu sa vama da imam online sesiju. Da. Mislim, kad ja mogu da uplatim na račun mom terapeutu u Engleskoj i da bez ikakvih problema iz bilo kog kraja sveta sa njim komuniciram. Ono što je problem sa kockanjem, to je ta nekakva impulsivna potreba, ali tako da... Ne, to sam te opitan, kako kockanje nastaje, kako se dešava, šta se zapravo dešava kad ljudi... Nažalost, potpuno identično kao i sve druge zavisnosti, takođe pogađa taj centar za zadovoljstvo i dolazi do, ustanovljeno je do duše da ljudi koji su kockari imaju nešto povišeni prag impulsivnosti, znači da su skloni impulsivnom reagovanju, ponašanju, što ide naravno uz kockanje, a to je taj hazardni moment, sklonost ka donošenju rizičnih odluka pre svega. I kod njih su ispitivali brzinu donošenja odluka i brzinu i donošenje ispravnih odluka. Aha, oni su ljudi koji brzo donose odluke, ali vrlo često greše. Ne donose uvijek ispravne odluke. To su takozvane multitask ove ispitivanja. I međutim, kada dožive satisfakciju, odnosno kad nešto zarade, ta satisfakcija isto tako luči dopamin, i oni postaju srećni i ubeđeni da su otkrili sada sistem koji će da radi, i taj sistem radi, i sad ćemo to sve da ponovimo. I onda se suoče sa surovom realnošću da sistem ne radi, jer uvek dobija zapravo kockarnica, mislim, da. A vi retko, sem u filmovima. I onda ide osujećenje, onda ide depresija, po tome takođe liči pomalo na kokainsku zavisnost, ide nesanica, gubitak telesne težine, pad koncentracije, izbjegavanje svih obaveza, fokusiranje samo na to, manipulacija, laganje, prestanak odlaska u školu, popuštanje u što se tiče svih obaveza, bilo poslovnih, bilo školskih, bilo roditeljskih. Znači, sve aspekte, znači, primarno, kao i u svim drugim bolestima zavisnosti, postoji fokusiranost na konzumiranje, odnosno na, u ovom slučaju, rizično kockanje ili klađenje, kao što bi neko rizično konzumirao, ne znam, alkohol ili, a nekako neki to kažu, odgovorno pijenje. To je ono kad mi sednemo za ručak, popijemo jednu čašu vina i kažemo sad je dosta. To je odgovorno pijenje. To bi isto tako značilo da oni mogu da popune jednomesečno jedan loto tiket i da kažu sad je dosta. Da. Ali to se ne dešava. I jako teško je to, onda se opet vratimo unazad pa kažemo mozak nije zaboravio ili je zlopamtilo. On pamti kako mu je bilo dobro kad je doživao taj uspeh, bilo u kazinu ili bilo zaradio, ne znam, 1000 dinara, 2000, 12.000 dinara, i on je to je tako duboko urezano u nečemu što mi zovemo pamćenje, engramski gledano. To su bukvalno otisci u našem sećanju i sad vi te otiske treba nekom glumicom da izbrišete i da ga zamajavate i da kažete, ali vidi ribice. Da. Vidi, napolju sije sunce, lepo je vreme. Da, to deluje kao nemoguće. Da, to deluje, isto je naravno terapija kognitivno-behavioralna i kod njih uz farmakoterapiju. Ali negde mi se čini da je, kada je kocka u pitanju, to značajno teže. Jeste. Značajno teže, a ne znam zašto. Pa dobro, to vam se i čini, ali nije lako lečiti ni ljude od drugih zavisnosti, ne hemijskih, nego je to najraširenije kod nas. Da. A najmanje se o tome govori, ili se govori nedovoljno, ili se govori iz različitih pozicija. Ne bi bilo što se nešto preduzme, makar da se ne reklamira za početak. To je isto kao i sa alkoholom. Ako bismo mogli da sve te vrlo, kako bih rekla, interesantne i manje interesantne reklame o, recimo, pivu ukinemo, možda bismo smanjili broj ljudi koji konzumiraju alkohol.
A kad vi napravite tako dobru promociju za svako pivo pojedinačno, pa to prosto, sasvim je, ako vi gledate reklamu u kojoj je osnov između oca i sina roditeljski, gledala sam tu reklamu više puta, fenomenološki oduševljena, kako je neko smislio da je osnov između oca i sina, nema veze što postoji distanca, neko pivo, neću reći koje, i da ih to vraća zagrlje jednom drugom, to kao prva ljubav zaborava nema, što rekao jedan moj kolega za opijate. Eto, to tako kad postavite stvari i kad nekom pružite tu sliku i kad neko ima 15-16 godina i prvi put sam s tatom pio to pivo na to nomad utakmici Zvezda ne znam ko i sad ću ja sad emotivno da se vežem za tu limenku, ako tako postavite stvar, onda mislim zavarali ste svoj mozak totalno, ne, imate lepo sećanje, ja mi je bilo prijatno. Ali postoji neka zakonska regulativa koja se bavi time, koja bi trebalo kao neko nadzorno telo koje kaže ovo su, ne znam, psihološki elementi, ne znam, emocionalnog uslovljavanja ili ne znam čega god, kao koji, ako se primene, kao nisu, ne znam, psihološki behavioralno dobro. Vi vrlo dobro znate, vi ste čovjek od medija, da je ogroman novac u reklamama i vi znate da savršeni timovi rade. Što bolja kompanija, to bolji psihološki timovi kreiraju, mada su nekada i za jako velika kompanija krajnje stupidne reklame, ali verovatno imaju svoju ciljnu grupu i vi znate da se to proverava. Čak i u našoj zemlji se proverava, imate, izaberete nekako ad hoc neke predstavnike stanovništva različitih uzrasta, prikažete im nekoliko reklama i oni glasaju kojim se najviše sviđa i tako. Takozvane fokus grupe. Fokus grupe, da vam. Prema tome, kod nas u zemlji je, nažalost, pivo nešto što je prehrambena namirnica. Niko ne reklamira viski u našoj zemlji, ali pivo reklamiraju svi. I slično je i sa kockarnicama. One su negde svrstane u neki gap, izgleda, gde je to dozvoljeno. Ja ne znam, priređivači igara za sreću kako su to postigli sa ozbiljnim novcem, a pretpostavljam da je to ključan moment, ali jeste činjenica da oni imaju jedan progredijentni, gotovo onako ko reketa, uzlaznu liniju ne samo u finansiranju, nego u broju i mogućnostima da se u njihovim prostorijama obavi neka vrsta klađenja ili kockanja, a na stranu što imate online kockanje. I ako vi prođete Novim Beogradom i vidite da je baš svaki, u svakom bloku, ono njihovo atomsko sklonište, pretvornu kockarnicu, srećom neće vjerojatno biti atomskog rata u Beogradu, ali ne daj Bože da bude, svi bismo bili u kockarnicama, mislim, i čekali da nas nešto zvekne u glavu. Da. To je jedna ozbiljna netaktičnost od strane onih koji određuju u krajnjoj liniji medijski prostor, pre svega to. I mi negde pokušavamo da stupimo u kontakt sa ljudima koji to na neki način kontrolišu i određuju, a pre svega bi to trebalo bude naša neka vlada, i da skrenemo pažnju da je to nedopustivo, baš zbog broja zavisnika od kocke. U kom trenutku ljudi najčešće prepoznaju da imaju problem ili možda srodnici prepoznaju za nekog kad svog... Kad izgube ozbiljan novac. Tek tad? Da, i kad se zaduž. Da. Najčešće ne. Najčešće to... Pa i deda mu je igrao loto. Da. I s tim što deda, mislim, je stekao ono u čemu je on sad trenutno. On sad trenutno živi na toj dedovini. Deda je, zahvaljujući igranju lotoa, nije stekao tu dedovinu, nego je zaradio svojim radom, a onda će onda potrošiti tu dedovinu koju, i to ne na loto, nego na nešto drugo. Nažalost, za sve zavisnike uglavnom važi pravilo da se sa retkim izuzetcima dolaze bar jedan dan prekasno, a nekad je to jedna godina prekasno ili 10 godina prekasno, i uvek dolaze zbog nekog pritiska. Aha. Vrlo su retki ljudi koji imaju tu mogućnost samo kontrola i samo spoznaje da kažu ja imam problem, ja hoću da ga ima. Ako recimo članovi porodice sumnjaju na nekoga, koji je mehanizam najbolji da se započne komunikacija na tu temu, kako prići nekome svom i ono izraziti sumnju, kako proveriti ukoliko se sumnja, i na kraju treća stvar, kako nekoga ko možda ne želi da se leči privoliti na lečenje. O, pa teško, da, iskreno rečeno, da nije tako teško, mi ne bismo ništa da radimo. Prvo i osnovno je... Kako prepoznati? Prepoznati tako što se ta osoba uglavnom menja. Mislim, i menja se u nekim fundamentalnim stvarima. A sad ako bismo pričali direktno o kocki, ti ljudi mogu u nekom trenutku životnom da zarađuju i vrlo je jednostavno da pokušate da preispitate odakle im novac za to, a vi im niste dali taj novac. I oni nemaju neki ekstra posao pored toga da to zarađuju.
To je prvo, to je malo onako istraživačko novinarstvo, da vidite odakle nekom nešto što ima više nego što je normalno, ili kako je moguće da je najnoviji laptop koji je kupljen pre 3 meseca otišao kod druga i više se nikad nije vratio ili tako nešto. Da. Mislim, to je nešto što je indikativno. Onda, naravno, u zavisnosti od uzrasta može da bude indikativno to na poslu da se javljaju određeni problemi i da, recimo, dolazi do toga da poslodavac skreće pažnju da on ne dolazi na posao ili dolazi umoran ili dolazi ovakav, onakav, ili profesor je u školi kaže ponovno što nije došao na prva 3 časa i tako već, ne znam, 2 nedelje. To je dalje. E sad, kad to negde napravite tu makar neku ideju da se nešto događa, najbolje sa tom osobom razgovarati otvoreno, ali ne osuđujuće. Kako se to postiže? Da. Čini mi se da je to dosta retko. Da, trebalo bi da bude otvoreno, u smislu, meni se čini da imamo neki problem. Da li ti misliš da imamo problem? Da li misliš da to što ne dolaziš u školu na prva 3 časa, 2 nedelje je posljedica nekog problema koji se dešava, ili si prosto umoran, ili možemo o tome da pričamo? Znači, vi otprilike uhvatite nešto što je najbenevolentnije, kako bismo rekli, ali je opet nekakav markantni znak. Kao što kad mi motivišemo alkoholičare, mi pričamo o njihovom povišenom krvnom pritisku, a ne pričamo odmah o alkoholizmu. Nego, da li mislite da to što imate povišeni krvni pritisak možda ima veze s tim što uzimate prečesto pivo, vino i tako dalje? I kad to nekako uspete da prehendlujete, onda pričate sa tom osobom, probate da pričate o tome šta se dešava. I možete da koristite različite argumentacije, od toga da meni možeš sve da kažeš, jer te ja neću osuđivati. Posle 5 minuta bude izlazi iz moje kuće, iz moje sobe i tako dalje. Do varijante da je bolje u krajnjoj liniji da neke stvari rešimo sad nego da ih rešavamo za mesec dana. Da. Kada ćeš me verovatno potražiti. Međutim, taj prvi pokušaj uvijek padne u vodu. Mislim, u 99,9% slučaja to uz veliku buć padne u vodu, ljudi se demorališu i onda... kad na neki način te osobe koje imaju problem im signaliziraju, a to je najčešće zato što im nedostaje novac, ili im neko preti, neki zelenaši, neki dileri, nešto bude, e onda se oni obrate za pomoć, jer zavisnici od kocke imaju zdravstvenih problema, ali ti zdravstveni problemi nisu tako drastični kao zavisnici od hemijskih supstanci, da su toliko očigledni, pogotovo pijatski zavisnici, da to ne možete baš da prodate, da imate grip svakih 3 dana. Da. Slične stvari. E onda... opet taj neki saradnik bi trebalo da bude, opet da ne bude apsolutno osuđujući, nego da ponudi rešenje. Rešenje idemo da porazgovaramo s nekim ko se time bavi. Da vidimo, to kod tebe neka prolazna faza, to se najčešće razgovara sa decom, tako ti si u nekoj sada fazi, mislim, ne znam koja, ali nekoj fazi, ali dobro, i termin nije tako loš. I onda se nekako privole. Sad, na odgovor na vaše pitanje, a šta ako se ne privole? E, to je stvarno problem. Zato što ako se ne privole, i ako onda tražimo nekog iz širog okruženja, a njegovog vršnjaka, u koga on ima poverenje. Može da bude neki brat, sestra, drug iz škole, ovaj, onaj, da sa njim razgovara, da taj sad uticaj vršnjaka, koji su pozitivni vršnjaci, pokuša da iz njega izvuče nešto ili pokuša da ga motiviše da taj problem dešavaju. Nekada se dešavalo da zaista vršnjaci dovode, ali to je bilo, moram da priznam, davno. To je bilo vrlo davno. Pre interneta. Pre interneta. Danas vršnjaci zapravo ne komuniciraju na takav način, logično, ali ako imaju člana porodice, nekog, brata od strica, ovog, onog, kog oni, ili imaju neku figuru, nekog ujaka, nekog kog oni poštuju, respektuju, ili roditelje ne respektuju, ili neku babu, ili nekog dedu, može ta osoba da odigra ključnu ulogu. Ako čak ni to ne upali, onda su ti ljudi prepušteni sami sebi, ili da se igraju policajca i da jure da se nešto ne iznese iz kuće, ili da prate tu osobu i da je suoče sa činjenicom da je u kockarnici, ili da nažalost sede i čekaju da im se ta osoba obrati, a to će biti sigurno kasno. Mislim, bit će finansijski za njih kasno, za njega neće biti kasno, jer nikad nije kasno, ali za njih finansijski možda bude ozbiljno kasno. Jer mogućnost da vi sad dignete kredit je neverovatna, i to da nešto tako smuvate i da lažirate i da uzmete roditeljske kartice i njihov identitet i da to sve plasirate je moguće. Znate, ono, online krediti, mislim, fenomenalno za kockare. Da, i sad, ono što je najčešći problem, čini mi se, s kojim se ljudi suočavaju, jeste to premošćavanje tog trenutka kako započeti komunikaciju,
kako adresirati, jer to je opet neko do koga ti je stalo, neko sa kime verovatno već imaš istoriju i problematičnog odnosa i ovako i onako, i kao, znaš, nije me ta osoba slušala ni za ovo, ni za ovo, ni za ovo u životu, sad će da me sluša za ovo, važi. Znaš, kao kako, kako da taj konflikt ne eskalira, kako da, kako da se održi staloženost i smirenost, kako se naučiti strpljenju, kako, znaš, kako pronaći ugao koji je najbezbolniji i na koji način ostvariti tu komunikaciju, i na kraju opet, i kad sve to uradiš, znaš, čini mi se da s druge strane je ono otpor i dalje, znaš, opet ne laziš na jedan strahovit otpor, jedno strahovito poricanje, da, na možda čak i ono agresivnu epizodu, ispade. Zašto me napadaš, pusti me, izađi iz moje sobe. Da, naš, odbijanje, jest, guranje od sebe, možda potencijalno odlaženje od kuće, da, i šta ti ja znam. I sad kao, znaš, to je ono što je popularno po američkim filmovima, intervencije. Znaš, postoje, da, takve stvari ovde? Postoje. Zapravo one su vrlo jednostavne i svode se na to da ljudi dođu kod nas u savjetovalište. I ovaj, to jeste glavni posao svih naših saradnika koji su vrlo edukovani, specijalni pedagozi, socijalni radnici i psiholozi, i svakog dana najmanje jedan od njih radi taj posao. Oni vrlo često dolaze, što kaže jedna od njih, moja koleginica, nekada su obavezno dolazili sa pacijentom, a danas najčešće dolaze bez pacijenta potencijalnog, samo da se informišu upravo to. Sve to što ste vi nabrojali. Da, zato i pitam. Znam da će to očekivati iz ovog razgovora. Da, i onda im oni daju, u zavisnosti od toga odslušaju, mislim, o čemu se radi, njihove sumnje, i onda im daju neke instrukcije. Instrukcije su uvek na neki način, kako mi to kažemo, asertivne i benevolentne. Znači, moraju da budu dobronamerne, ali moraju da imaju neku strukturu. Znači, ne možete da kažete, nije važno sa šta je, samo mi reci da znam i onda ćemo mi to da rešimo. I ja ću to sve da rešim. Ima ta rečenica čuvena roditeljska, ja ću to sve da rešim. Ne možeš sve da rešiš, u stvari ne možeš to da rešiš. Mislim, to ćeš teško ti da rešiš, to će on da reši, ali ti da rešiš nećeš, pošto nisi u njegovoj koži. Tako da ne možeš da rešiš. I to je, recimo, negde prva greška. Ne, mi ćemo to zajedno da rešimo, ili mi ćemo da odemo da pitamo pametne ljude kako se to rešava, pomozi nam. Morate da budete na neki način i emotivni. U tom smislu, ja tebe volim, ali vidim da se nešto sa tobom dešava i da patiš. Brinem se za tebe. Stalo mi je da ti bude bolje. Izgubio si na težini i volela bih da lepše izgledaš. Kažu mi tvoji prijatelji da te uopšte ne viđaju u školi. Bilo bi dobro da znamo da nisi nešto od neke bolesti, ozbiljne bolesti, da hoćeš da te odvedemo na neki pregled, da ti izvadimo krv. Znači, postoji hiljadu nekih tako trik varijanti da pokušate da uspostavite kontakt sa tom osobom. Na momente vam se čini da ste tu igru dobili. Najbolje je svejedno rekla jedna engleskinja, moja koleginica, na nekom UNODC-evom panelu gde smo bili, da je zapravo rad sa zavisnicima ples, koji nije ni tango, ni valcer. To je jedan ples u kome vi uopšte ne znate da će neko da vam stane na nogu ili vi njemu, da će da vam isklizne iz ruku ili neće. Taman kad mislite da ga čvrsto držite, a on pop ili pobegne od vas, ili prestane muzika, a samim tim i čarolija, što je potpuno tačno. I to najviše liči, to motivisanje nekog koji je zavisnik da se leči, najviše liči na jedan dirty dance, mislim, koji nema nikakvoj strasti u sebi, koji samo ima jednu vrstu istrajnosti, da vi shvatite kojim korakom taj čovjek pleše da biste mogli da ga povučete ka sebi i da ga privučete. I to niko ne može da garantuje da će uraditi u nekom prvom naletu ili drugom, pa čak ni izvanredan roditelj koji ima izvanredan kontakt sa svojom decom. Ali mora na tome da istrajava ili da pokuša da uključi broj ljudi koji su tom osobi bitni i kojima on veruje. I najgore da premosti, u samoj zavisnosti je najgori stid. I svi ga imaju. Zašto se oni ne stide pred nama? Zato što mi to znamo i mi to lečimo. I oni se nikada ne stide i uglavnom su spremni da kažu šta sve rade i spremni su da priznaju koliko čega uzimaju i kako šta i zbog čega. Zato što znaju da ih mi nećemo osuditi. Niko od lekara neće reći, Bože, kako si mogao, mi smo ti sve pružili. Ili neće reći, a do juče si mi pričao da ti nedostaje to i to, a vidi šta ti radiš. Ili ja radim dve smene da bi ti mogao to da radiš. Znači,
to su rečenice koje nikad neće čuti od lekara ili od terapeuta, ali će čuti od roditelja ili od članova svoje porodice. I to je jedan stid koji oni znaju unapred. To će da bude osuda samo takva. I svako zdravo razumski rezone neću da priznam ni mrtav, ni pod bajonetima neću priznati. Ali na kraju ljudi budu satirani u ćošak i priznaju. Nažalost, taj ćošak je finansijski ćošak. Najčešće, i neka pretnja koja je otvorena ili manje više otvorena ili ovakva ili onakva, mada danas mi se čini da toga zaista nema. Nekada je to bilo eklatantno, nekada su ljudi zaista imali narušeno zdravlje ako ne vrate dugove. Danas je to malo drugačije, čini mi se. Da. Ali je veština sa kojom ćete nekoga da privolite da nešto radi, pa vi ne možete privolite nekada vaše dete da usisa pršinu, mislim, morate koristiti različite trikove da biste ga privolili. Da pokupi igračke, na primjer. Da pokupi igračke. A da li recimo te stvari vaspitne u tom periodu u uzrastu imaju direktne veze? Apsolutno da. Apsolutno da. Da, imaju, zato što je osjećaj odgovornosti. Postavljene granice. Da, zato što je osjećaj odgovornosti prema nekom autoritetu. Kod te osobe stvara, ako taj autoritet nije nepravedan ili ako taj autoritet nije apsolutno osuđujući i apsolutno rigidan, stvara kod njega bez obzira na sve jedan osjećaj zaštićenosti. Znači, ako mu priznam, on će me ipak zaštititi. Možda će malo da drekne, kao on omad kad nisam skupio kocke ili nisam usisao pršinu, ali ću u suštini da me zaštiti. A meni sad treba to. U stvari mi treba zaštita i pomoć. To mi treba. Kod onih koji su odrastali bez tih obrazaca, koji su ipak organizovani, a deca se vaspitavaju nažalost do 4. godine, šta smo uradili, uradili smo. Ko to zna dobro je, ko to ne zna, shvatit će kasnije. Sa njima je teže zato što su oni naučili da manipulišu. I onda su mnogo ozbiljniji manipulatori, a bolesti zavisnosti same po sebi utiču na manipulativnost. I sa njime se vodi jedna rovska bitka. I tu rovsku bitku prvo vode njihovi najbliži, a onda vodimo i mi. Svako je u našoj ordinaciji doživo milijardu puta osvećenje gde vi kažete, ali vi imate zaista taj problem sa tim. On kaže, ja, Bože, sad čuješ, sad pada na pamet. Ali molest, pogledajte detekciju. Ja tome ne verujem. Ajmo opet da radimo, poredimo opet pa bude isto. Ne, ja ću to da radim na Vojno-medicinskoj akademiji, odem na Vojno-medicinsku akademiju, mislim, i uzmem urin od mog druga i donesem vam nalaz i evo vidite da sam negdje. Mislim, poricanje, to je prva stepenica ili prva ograda u svakom pokušaju lečenja zavisnika. Ne, nisam. Da. I najgore je da idete direktno i da kažete jesi. Ali morate da mu pružite neki dokaz. Ako kažete mislim da imaš problem sa tim, jer vidiš, ovo ukazuje na to, i ako to kažete jednim tonom koji nije osuđujući, imaš problem, ne, nisi kriv, ali imaš problem. Ti imaš problem, nisi kriv i nemoj da se stidiš, ali imaš problem i to se leči, to je za mozak pitka varijanta. Ok, ima mesto gde ću da se sakrijem, ovde ću da se sakrijem u ovu rečenicu i tu ću da ostanem u toj rečenici, ali ako mi neko kaže kako si mogao i kako te nije sramota, što je alfa i omega roditeljskog ponašanja za milijardu stvari, a kamoli za bolesti i zavisnosti, kako si mogao da uzmeš moj auto bez pitanja, oni to već znaju unapred, da to sledi, onda ni mrtvi neće priznati. Da. I to je, i onda svi zajedno dođu kod nas u sred noći u hitnu službu i onda kreće natezanje, da li ćemo da damo uri, nećemo da damo uri, a šta vi mislite ovako kako ga gledate? Onda vi kažete, ja ništa ne mislim, ja moram da proverim, mislim, mi ne mislimo, mi proveravamo, mi verujemo samo nekim egzaktnim, jer možete da se prevarite. U koje doba dana dolaze najčešće? Jel, tako uznemirin, uvijek dolazu sred noći, ne znam zašto. Što vole toliko pola jedan do jedan, pa to je to im je najdraže. Da. Evo sad je došao, sa rečenicom čuven. Znate, on je otišao, bio sa nekim društvom i evo sad se vratio i vidite kako je čudan. Sad ta osoba može da bude stvarno iz milijardu razloga, dešavalo se, da bude iz milijardu razloga čudni. Mislim, ostavili ih devojka. Šta znači uopšte čudan? Čudan, mislim, vidite kako su mu crvene oči. Da. Se desilo jednom da je dečka ostavila devojku, on se siti isplakao od krišom, nije smeo nikome to da kaže, meni neko u poverenju. Što doktorka, mislim, evo, uradite mi test na sve što, na 10 supstanci ako hoćete, to ne veze s marihuanom. Mene ostavila devojka, ne znam, posle, na primjer, 2 meseca, što je tragedija sa 15 godina ili sa 16, i zato su mi oči krvove.
Da. I stvarno sad kad ga pogledate onako, onda pričate o devojci, onda vidite da on počinje da plače ponovo i onda vam bude jasno da je to otprilike tako nešto. Ali naravno ima i klinaca koji su uzimali koješta i sad vi dokažite između ostalog jesu li ili nisu i da li je ta marihuana koju smo mi našli od noćas ili od pre dva dana ili od pre tri dana. To je onda problem, ali roditelj hoće rešenje i sad odmah, jel može da ostane kod vas u bolnici? Ne može. Kako ne može? Pa ne, ne radimo to tako, to hitan prijem nije za to i tako. Pa kako mislite da ga lečite? Vi ćete biti odgovorni, pazite, u oči vas gledam, vi ćete biti odgovorni što ga sad puštate na ulicu. Znači, ja sam odgovoran, nije on odgovoran što ga je pre 5 sati pustio na tu istu ulicu sa tim istim parama u džepu, bez ikakvog saznanja s kim je, gde je, čemu to vodi, kad će da se vrati. To je tako slatko prebacivanje i odličan model za njegovo dete koji će također da prebaci svoju zavisnost, pošto je tata prebacio svoju odgovornost, ja ću da prebacim svoju zavisnost nekom drugom kao grudvu i ja, mi smo svi divna, jedna srećna porodica, sve je u redu i tako smo se prošetali do dedinja, do vas, oko ponoći i to je to. Da. I onda ta deca gledaju sa strane i mislim, nisu imali šanse onda da smisle drugačije ponašanje nego tako. Da, e sada, kada govorimo o zavisnostima, koji su uzrasti, na primjer, kada kocka u pitanju, recimo najmlađi koji vam dolaze? Pa ja stvarno ne radim mnogo sa kockarima, iskreno rečeno, ali živim u neposrednoj blizini, odnosno moja ordinacija u neposrednoj blizini mojih kolega, ali onako odokativno gledano, to su neke 20. godine u principu. Čini mi se da nema mnogo mlađih od tih nekih 16-17 godina, da se oni uglavnom ne javljaju iz prostog razloga što možda u anamnezi kad oni sa njima razgovaraju im oni kažu da su njihova prva iskustva bila, kao što imaju u anamnezi neki od njih da su išli da uplaćuju roditeljima. To je bilo relativno onako neki obrazac. Relativno često. Da, roditelji bi im dali novac da idu da uplate loto, greb srećke, ovo, tiket. Ono, tiket, tata, komšija, deda, ovaj, onaj. I onda oni uđu u sad taj svet i odjednom shvate da tu ima svašta, mislim da to nije samo to, nego da ima 1000 drugih nekih uređaja na kojem oni mogu da isprobaju svoju srećnu ruku. Oni toga imaju u anamneziji i to se dešava. Ali generalno ako pogledam ovako ad hoc tu populaciju, to su neke 20. i 30. godine, to su ti ljudi i to su vrlo često ljudi koji su iz vrlo različitih slojeva, znači tu ne postoji nikakvo pravilo. Klasno nema pravila. Ne, nema pravila, ali su uglavnom ljudi koji su u nekom trenutku imali neke svoje prihode, sem ako ne pripadaju onoj baš ozbiljno razmaženoj generaciji koju stalno neko finansira i oni imaju te neke kontinuirane, koliko god da su mali njihovi prihodi, oni ih imaju i u jednom trenutku samo shvatate da njihovi prihodi nestaju. I to negde bude vrlo često prvi pokazatelj njihove okoline da ti prihodi odjednom onako nema ih nigde. Juče je primio platu prazno. Znači prva stvar koju mi radimo kod takvih ljudi je da se odmah uzme ovlašćenje na njihove račune, sve. I da oni nemaju pristup. Da se njima plata isplaćuje preko računa nekog drugog koji ima ovlašćenje, a da oni nemaju pristup. To je onako, da probate da tokove novca na neki način zaustavite. Jer to je vrlo važno, jer to je, između ostalog, oni bez novca ne mogu. Da. I onda je to nekakav pokušaj prvi. A kada je kocka u pitanju konkretno, a zanima me i za druge stvari, kakav je odnos muškaraca i žena? Pa više ima, definitivno. Sad ako biste mi pitali da li je u heroinu, je odnos otprilike 3:1, 4:1, kako koja godina, kako ko. Za kockare čini mi se da je približno jednaka, možda čak i veći, ali to zaista ne bih znala baš sa sigurnošću da vam kažem kod nas. Moram pitati moju koleginicu da li je radila tu, verovatno jeste tu predispoziciju i sklonost ka kockanju. Ali kod žena mnogih su roditelji bili iz nekog miljeja zavisničkog. Aha. To je ono nešto što mi je skrenulo pažnju jednom kad smo nešto pričali, kako to jeste zanimljivo. I kako mnoge žene kockari jesu imale neku zavisničku crtu u porodici. Da je to za razliku od muškaraca dominancije. Za naše podnevlje generalno žene koje se kockaju su ipak ređe u odnosu na muškarce koji su česti, definitivno, da. Da. Sad zanima me da li se javljaju roditelji koji imaju problem sa decom
Ili možda se ljudi sami javljaju, to je isto možda zanimljiv fenomen. Koji je problem sa društvenim mrežama, sa internetom ili pornografijom? Za pornografiju gotovo nikada, vrlo retko. To je na nivou statističke greške, a što se tiče, i to će pre neki partner da dođe da se raspita, da shvati da njegov partner sticam okolnosti uđe u njegov kompjuter, telefon i shvati da je pun nekih takvih sadržaja, odnosno pun linkova za takve, za takve mreže i za takve sajtove. A što se tiče ovog drugog, da, dešava se da roditelji zovu telefonom i da kažu da im se čini da njihovo dete ili dođu lično, njihovo dete igra previše igrica. I onda sad sednemo i sad to treba zaista da raščlanimo. Ja moram da priznam da lično, možda zbog toga što imam u kući, odnosno kao naslednika, osobu koja je gejmer, ali jedan sofisticirani gejmer koji igra neke vrlo Assassin's Creed igre, moram da pomenem, ako ovo bude gledala, bit će ponosna. Ja sam to proučavala zbog nekih svojih ličnih razloga da bih znala kako to da ograničim, a ograničila sam od početka, a i zbog toga da bih znala kako ljudima da pomognem. Prvo ograničenje sa gamingom počinje onog trenutka kad deca dobiju kompjuter i ograničenje se svodi na to da 45 minuta mogu da igraju i to je to. Naravno, govorim o uzrastu dnevno. Govorim o uzrastu od preko 8 godina. I ako bih to tačno prevela, ne znam da sam to nekada vama pričala ili ne, to obično govorim da sam ja bila u savetu roditelja u njenoj osnovnoj školi, inače mojoj bivšoj školi takođe, i da su me onda pitali kako da zaustave svoju decu, ali to je ta generacija koja je bila vrlo vezana za video igre, da ne igraju igre. Ja sam vrlo rekla, vrlo jednostavno, tad su se video igre nalazile na diskovima, oduzmite im diskove, izvucite diskove i mislim nema diskova, nema video igara. I kako da uopšte kaznite vašu decu, pitali su me, pa ja kažem jednostavno, uzmite im ono što najviše vole. Sljedećeg dana moja ćerka je došla sa prepunom kesom diskova koji su poslali roditelji iz njenog odeljenja većine dece, meni na čuvanje, jer su oni odlučili da ih pokažnjavaju i rekla je što si mi ispričala na tom roditeljskom sastanku, sad mi sramota da prođem kroz školu, ja igram Dalmatince, a ti meni Laru Croft, a ti meni vidiš šta si mi uradila i tako dalje. Ja kažem, ja sam samo poslala poruku koja se odnosi i na tebe. Ja sam imala kontrolu nad njenim igrama i imala sam je ceo život nad tim i moram da priznam da izučavajući gaming generalno kod ljudi sa kojima možete da sarađujete ili imate kontrolu nad njima i oni nad sobom, neke igre su vrlo korisne za spacio-temporalnu orijentaciju, to je ustanovljeno, za poboljšanje koordinacije vida i očiju takođe, za brzu koordinaciju pokreta prstiju, da, takođe. Fina mehanika, za finu mehaniku. I ako govorimo o nekim igrama koje su, igre su naravno isto čist doping, čist dopamin, ja igram protiv tebe, ja te pobeđujem, naročito kad igram na tim platformama. Drugo, ja se sjećam, ona je ušla jednog dana kod mene u sobu i rekla 45-a sam, ja kažem gde, pa kaže na platformi za to i to. Ja kažem, i sad je to ti koje treba da doktoriraš, ne znam, nešto tamo, ti ćeš sad meni da pričaš tako nešto, pa kažeš ti ne razumeš što je. To je pitanje prestiža u prvih 100. Ja kažem, dobro. Konkretno postoje igre gde možete mnogo da naučite. I ja ponekad upadnem u zamku da slušam kako mi ona priča o grčkim ostrvima koju ona naučila igrajući neku igru. O istoriji grčkih ostrva. Ja je gledam i kažem, jesi to čitala negde? Ne, kaže, to sam videla u igrici, znaš, zaista to tako izgledalo. Ja kažem, ti možda mogla počitaš i neku knjigu. Pa kaže, znaš da sam pročitala grčke legende, ali u grčkim legendama nije opisano kako zaista je izgledao, na primer, Knossos. Ja kažem, pa dobro. Ali kaže, veruj mi da je tako izgledao u dobe Minojaca. Ja kažem, aha, dobro, važi. Šta hoću da kažem? Nije svako igranje igara zavisnost, sad ne aboliram svoje dete. Da. Niti je svako igranje igara štetno. Ono može biti korisno u nekom domenu. Ali sve ono što podrazumeva agresiju, sprovođenje bilo kakve torture nad nekim, bilo kakva devalvacija nekog po rasnom, rodnom ili bilo kom nivou, a toga imate mnogo. Da, u gamingu toga baš imate. To je nešto što je zaista neprihvatljivo i ljudi bi trebali da povedu računa. Danas se igraju igre online,
Ali opet morate da kupite od proizvođača onaj key i tako dalje i da ga platite. I oni svi gejmeri znaju da to negde decembar, januar, postoje neki popusti Ubisofta, to je neko ludilo, tad su svi za kompjuterima i kupuju to i dobijaju neke nagrade i upgrade-ove. To se teže kontroliše, ali imate programe koji kontrolišu upotrebu kompjutera, naravno, kod svakoga, pa i kod njih. Kako se to leči? Teško. Gejmeri su teški za lečenje i slabo se javljaju, zato što na neki, ja sam imala jednog dečka koji je bio gejmer, ali uzimao i marihuanu, pa to bi više bio razlog zašto su ga doveli, nego što je on bio gejmer. A ne da je bio gejmer, nego kao da je izašao iz knjige, onako malo bucmast, pa... Stereotip gejmera. Da, mislim, potpuno onako, malo dronjev, malo ovakav, malo onakav, sa objašnjenjima da on igra te neke vojne igre, ne mogu više da se setim, sa nekim tenkovima, nekim čudima, ne znam kako se zove, Warcraft ili nešto tako. Dobro. Sa puno uzbuđenja, ja sam ga gledala i mislila se, na kraju sam morala da postavim pitanje moje bake, jel imaš ti devojku? I onda on rekao, pa nemam. Rekao da je nađeš. Mislim da probamo iz te varijante. Ali i njih treba lečiti iz prostog razloga što je njima mladost otišla zakovana za te računare u najmanju ruku, a najgore od svega toga što to košta, što imaju poremeće sna, poremeće telesne težine, poremeće vida, oni imaju ozbiljan poremeće vida. I to što su oni možda manuelno spretni ne znači da će oni biti hakeri i IT inženjeri, jer oni nemaju energije za to. Mm. Oni te svoja znanja koje dobiju kroz video igre ne koriste dalje. Oni prosto koriste onoliko koliko mogu i onoliko koliko znaju. Tako da od svih zavisnosti moram da priznam da što se tiče gaminga najmanje se ljudi javljaju u Srbiji i pornografije. Više se informišu o tome da li je to pornografija i da li je to zavisnost od pornografije i kako se to eventualno leči, nego što su nekada nekoga doveli. Ali bilo je pokušaj da se informišu. Da, a ovaj, sad me zanima malo supstancama da se pozabavimo. Čini mi se, to jest pretpostavljam na osnovu ono i ličnih iskustava i posmatranja, jel te, sveta oko sebe poslednjih, ne znam, ono, 10 godina, na primer, da su, dakle, amfetamini, metamfetamini i tako dalje u strahovitom porastu, prevashodno kokain, čini mi se, speed, verovatno, i sad, ne znam, pretpostavio bih još nekoliko supstanci. Zanima me dokle, šta kažu zvanične statistike, ali ima neki zvanični statistika, oni to, rekla sam samo ono za UNODC je izašao sa tim podatkom samo za Afriku. A govorim za nas ovde. A za nas ovde ne postoji, mi smo nekako dosta zemlja koja je problem da organizuje jedno istraživanje. Ja sad ne mogu da kažem da je to možda, nije da branim establishment, ali je bila korona i verovatno ih je to na neki način omelo. Statistike su inače pre nego što je to sa koronom počelo, ali tamo negde čini mi se 2017. možda godine, kad je rađeno jedno veliko nacionalno istraživanje o stilovima života, rekli da valjda negde oko svega 19% mladih ljudi, adolescenata je imalo neka iskustva sa psihoaktivnim supstancom. To je ozbiljna manjina. I ono što je zanimljivo, ali mi nikad ne verujemo baš tim statističkim podacima, da na pitanje koje su supstance konzumirali, oni jesu navodili da su konzumirali kanabis na prvom mestu, amfetamine, ekstazi, dok su opijati nalaze, što je logično u tom uzrastu, na nekom od pretposlednjih mesta i malte ne deli isto mesto kao i kokain. A ko je to uzrast? To je uzrast od 16 godina, čini mi se da je bio od 16 do 24 ili okay. To je taj uzrast. Dalje iza toga, ja mislim da je to radio Batut zajedno sa ne znam kim još, opet pokroviteljstvo Ministarstva zdravlja, i to je bilo neko sveobuhvatno izraživanje. Drugih izraživanja kod nas u tom smislu nema. Mm. Ima priče i pokušaje da se scena u Beogradu, naročito VIP scena, proglasi kokainskom, amfetaminskom i da li je to sada odokativna metoda gde ljudi procenjuju koji mnogo izlaze ili prate ili se druže sa takvim osobama da je to u porastu ili nije. Mnogi ljudi nemaju pojma zapravo kako izgleda amfetamin, kako izgleda kokain. I nama se dešavalo da nam objašnjavaju da uzimaju kokain, ovo što nije kokain. Jer kad mi neko kaže da ga taj kokain drži 5 sati, to je nemoguće, mislim. Da. I tako. Znači oni su dobijali amfetamin, plaćali su kokain, ali šta oni znaju, mislim, bitno je da im oni uzmu 70-80 evra i to je to.
Takvi ljudi se retko javljaju na lečenje, sem opet kada se nešto iskomplikuje ili se jave u trenutku kada se zabrinu za svoje zdravlje, u trenutku dok su uzimali tu substancu pa dobiju tahikardiju, povećan krvni pritisak, neke takve simptome. Znači akutno stanje. Akutno. Ali onda idu u centar za kontrolu trovanja. Pa ne, oni dođu kod nas, jer to nikad nije tako dramatično. Retko budu, naravno, ako se baš desi da dobiju neki infarkt ili slično, poslati kod njih, ali to je ređe. Ali uglavnom dođu zbog neke osjećaje uznemirenosti, najčešće im lupa srce. To je neprijatno, to svako može da primeti da mu lupa srce i da mu to nikako ne prestaje. I onda kažu da su uzimali, šta su uzimali, onda mi to proverimo, jesu, i onda ih u tom trenutku na neki način stabilizujemo i dajemo im preporuku da se leče. Kod nas, kao i svuda u svetu, scena baš za uzimanje kokaina svakodnevno je relativno uska, zato što to zaista podrazumeva ozbiljan novac. Ja trenutno imam pacijenta koji se leči zbog zavisnosti od kokaina i kanabisa kod mene i ja ga znam nekoliko godina i on jeste, ranije se leči zbog zloupotrebe alkohola, znači njega zloupotreba i zavisnost prati onako kroz život. Kod njega jesmo dokazali te supstance neumitno, ali evo, već izvesno vreme, već recimo nekoliko nedelja, on je stabilan i jedino što je upadljivo, to je taj gubitak apetita, depresivnost, pad raspoloženja, nesanica i slično. I mi se bavimo sad posljedicama koje kokain ostavlja. Ako biste me pitali da li je to zaista više nego što je bilo ranijih godina, ja lično nemam takav utisak. Meni se samo čini da je stigma nad uzimanjem tih supstanci postala manja. Da, i moguće. Da je to uzimanje, imamo i onaj tužni primjer Splićanina koji je preminuo u Beogradu zbog zloupotrebe određenih psihoaktivnih supstanci kod nas u kafićima. Matej. I to samo ukazuje da vi kad čitate prosto kao novinar ili kao radoznalo biće da se to dešava sve vreme u nekom klubu, se uzima to i to otprilike malta ne za stolom i onda stvarno sebi postavite pitanje je li to moguće i kažete da je moguće, jer ja sam pitala mnoge svoje pacijente i oni su rekli da, bez problema. Onda sam pitala u krajnjoj liniji neke vrlo bliske osobe koje su mi rekli da su im nuđene na različitim žurkama, koje su javne žurke, sasvim mirno različite vrste supstanca zajedno sa šotovima i sa sličnim stvarima i sa rečenicom da će platiti posle i sa sličnim nus pojavama. I onda verovatno postoji negde jedna interesna grupa koja na takvim mestima distribuira određenu vrstu psihoaktivnih supstanci, u ovom slučaju tih psihoaktivnih supstanci, sa željom da regrutuje klijentelu. A ne postoji tako strašna tortura ako se kod nekog to pronađe. Da, to znači normatizovano je u velikoj meri, normalizovano, znači u velikoj meri i time destigmatizovano i postalo društveno prihvatljivo, ali zanimljiv je podatak da zapravo nije toliko prisutnije u odnosu na ranije godine, nego da je to negde konstantna, samo je nekako... Pa ako bismo se oslonili na podatke Svetske zdravstvene, odnosno njihovih tela, to stagnira, to stoji negde, sem kažem u toj Africi, ali ne znam sad trenutno podatke kakve bi bili za Evropu, ali u principu pre nekoliko godina je bio porast u jednom trenutku amfetamina i ekstazija i onda je to stalo na tih između 30 i 20 miliona uživalaca na godišnjem nivou u čitavom svetu. To su neke brojke. Za ekstazi oko 20 miliona, 21 milion je za kokain, blizu 30 miliona, kako od koje godine bude za amfetamine. Između 30 i 20 miliona su neke procene. To se govorim samo onim registrovanim. Registrovanim i to za ceo svet. To su velike brojke. Ako uzmete da je 294 miliona registrovanih zavisnika na godišnjem nivou, otprilike, tu se kreće cifra, ali da recimo bude oko 204 do 209 miliona samo zavisnika od marihuane, onda su oni ogromna parče uzeli, a sve ostale supstance uzimaju mnogo manje. Da, ali to onda ja samo pretpostavljam da je to verovatno, ako je broj registrovanih, onda možemo samo zamislimo šta je potencijalni broj ukupnih. Mi nikad ne znamo scenu. Ali to ne možemo da znamo. Ne možemo da sondiramo to. Svaki pokušaj sondaže uvek su neki način subjektivni. A šta ćemo onda, evo je poslednja tema, šta ćemo onda sa alkoholom? Posebno ovde. Joj, pa ne znam, mislim, mi se zalažemo za to što se zove pre svega zabrana reklamiranja, ako može, svih alkoholnih pića, uključujući i pivo. Mm-hmm. Zato što je to jedna poruka koja je takva.
tako skročena i napravljena da je to super, samo da smislimo da li je Jelen trčao kroz planinu ili je tata zagrlio sina ili je, mislim, šta je već bilo, kakva tema. To je jedno. I mnoge liče na reklame za Coca-Colu. Kad poredite neka piva i reklame za Coca-Colu, to su uvek svi srećni, zadovoljni, lepi, ali ne previše lepi, što je inače trend u svim reklamama, da ne budu više onako idealno lepi, nego su idealno normalni, da idealno kažem. Idealno prosečni. Idealno prosečni, čak i ispod proseka, po mogućnosti različitih boja, ako može to da se tako kaže za jedno civilizovano društvo, ali različitih etniciteta svakako. I različitog miljeja, da to ne bude neki posebno bogat svet ili nešto, nego da to bude baš onako običan svet, ljudi iz susedstva. Čak i kad gledate strane reklame, mislim, koje se vrte kod nas. Ako može da se prestane reklamiranje, bilo bi odlično i da se negde, naša ideja je, mi ćemo to da uradimo za Beer Fest, da ćemo napraviti jedan štand i tu ćemo razgovarati sa svima koji su zainteresovani o takozvanom odgovornom pijenju. Znači, pijemo onoliko koliko moj organizam može za neko vreme da obradi, a da ne stignem na preko 2,5 promila, jer sve preko 2,5 promila je već ozbiljno pijanstvo. Do 2,5 promila može da se nekako koliko toliko toleriše i zbrinjava medicinski, ali sve preko toga je vrlo problematično. I nadamo se da će nas možda neko i čuti na takvim nekim događanjima. Ja se srećam, da. Ali tu je, čini mi se, daleko veći problem jedna društvena prihvatljivost i jedna kulturna ustaljenost. Jest. I unutar same porodice i kao obred neki ritual prelaska. Jest. I slavlja i tugovanja i ručanja i večeranja i ne znam, ono, nekako nezamisliv je da život u kojem alkohol ne zauzima tako centralno mesto. Znači, jedna stvar je postojanje generalno alkohola, ja ne bih zabranio ništa, ali i verujem da ono zreli odgovorni ljudi treba sami da donose odluke u svoje ime i potpuno mi je to u redu, ali s druge strane postoje situacije kao i kad smo svi mi negde, ja svakako, znaš, kada rešiš, kaže, sad ću malo da iskuliram i neću sad, na primjer, da pijem, ne znam, 6 mjeseci, godinu dana, uopšte ništa, nailaziš na ozbiljnu barijeru. Znaš, kao, to je slično kao sa šećerima. Jeste. Ako hoćeš da ne konzumiraš šećere, slično je kao ako hoću da ne konzumiram alkohol. Ti odjednom doživljavaš da je ceo svet protiv tebe. Ne protiv tebe, ali daleko ti je malo, znaš, teže ti je da pristupiš, shvatiš da imaš navike za koje nisi ni znao da ih imaš, za koje da odjednom u brojnim situacijama ti je dosadno, bez veze, nisi motivisana kao osoba uopšte da ideš ili šta ti ja znam, teško se suprotstavljaš porivu da, znaš, kao sa šećerom, isto kao sa nezdravom hranom. I onda shvatiš koliko ti je prisutna u životu tek u trenutku kada probaš da i kažeš ne. I da napraviš neku vrstu abstinencije, barem neki vremenski period, da to čisto se testiraš, da viš ako to izgleda i kakva ti je snaga volje, što ja radim s vremena na vreme. I zanimljivo je, ni sa jednim sledećim pokušajem nije lakše. Svaki put je jednako teško. Kao da počneš iz početka, kao da nikada nisi pre. Pa prvo zato što je alkohol sigurno najjeftiniji i prilično dobar anksiolitik. Da. Mislim, to je broj jedan. I on pripada grupi takozvanih depresora centralnog nervnog sistema. Znači, on u suštini na neki način smiruje u ozbiljnom procentu centralni nervni sistem i dovodi ga u neki miran level, ali male doze alkohola, to svi znamo, izazivaju onu razdraganost, jednu ekscitabilnost koja je početna i onda iza nje ide ono što je opisivao pokojni Milan Gutović od faze super mena, stignete do faze krokodila, mislim, sa dve ruke na stolu ili pod stolom. I to je ta priča. Ali sa alkoholom je zanimljivo prvo, zato što je alkohol, sve ono što ste rekli, prisutan u našim životima od početka do kraja. Znači, mi se rađamo sa proslavom, jel, slave naš dolazak na svet sa alkoholom i ispraćaju nas sa alkoholom. Da li to tako mora i da li to jeste, u mnogim društvima jeste prisutno, to je tačno. Onda ima uvek jedan, te nije osuđujući, ali daj, zar zaista ne piješ alkohol? U krajnjoj liniji kad uđete u bilo koju srpsku kuću, prvo pitanje je šta ćeš da piješ. Da.
Imam, i onda kreće na branje, imam to, imam to, imam domaću rakiju, imam moju, hoćeš možda vino, hoćeš, retko, pita vas neko, hoćeš kafu, ali što, dobro, hoćeš kafu, ali šta ćeš da piješ? Mislim, dobro, to je to standardno pitanje, pre nego šta ćeš da jedeš, mislim, a šta ćeš da piješ, to mora, ili šta ćemo da pijemo kad sednemo negde, i ko ćemo koktel da probamo, i tako. I sad ja moram da kažem da... alkohol, između ostalog, s tem što ima taj anksiolitički moment, kao i cigarete donekle, ima nešto što se zove imanirizam. Znači, vi kad uzmete tu čašu, ako ste iole neki estete, imate da uživate, pa kad gledate to piće, pa još ako je taj koktel, pa ako su vam ga tako nešto ukrasili, pa je onako super, pa to sve tako izgleda dobro, i ako su ga dobro napravili, pa vi možete u tome da uživate, stvarno. Da. Stvarno možete, nije da ne možete. Mislim, ne možemo sada da se lažemo, pa ne bi toliki ljudi to uradili, da to nije prijatno. Jest. Može i vi, imate ljude koji su naviknuti da kad sede negde drže čašu u ruci, ko što su naviknuti da kad puše imaju čitav taj manir, paljenje cigarete i sve ostalo. Tako ljudi imaju manir da drže čašu i mnogi se igraju sa čašom po stolu. I ima taj deo, šta ću s rukama? Između ostalog, i kod konzumiranja alkohola i o Bože, tolika industrija napravljena za lepote čaši, za lepote koktel majstora i svega ostalog, šta će vam sve smisliti i sipati u piće, naravno, u najboljim namerama da vi to poručite još i da vam dobro naplate, sem ako ste u turskom rezortu, onda dobijete besplatno odlično piće. All inclusive, all inclusive. All inclusive, da. A onda čekaš lajkove, to je onda drugi problem. Da, onda čekaš lajkove. Da ste videli moj posljednji, ono, iz Martini kluba, mislim, moje posljednjih piće i tako. No dobro, ali sem toga ima još jedna stvar, vi kad kažete odlučio sam da ne pijem, vi sednete u društvu, ali onda onako pokrenu, budu pomalo podsmešljivi. I onda ako ste vi naviknuti da budete tonirani tim alkoholom, bez obzira da li je to jedno pivo, ovo je, to je ono što ste vi rekli, ja sad više nemam taj osjećaj raspoloženja, znači sad imam dosadu, mi su stvari sve ono što nije zanimljivo da sednim sa njima. Možda mi je bilo zanimljivo dok smo pili, a sad mi više nije zanimljivo. Zapravo dosadno mi je, mislim, glupo je, kao šta, ništa se ne dešava. Alkohol daje bliskost sa ljudima, po tome malo liči na ekstazi generalno, koji razvija taj osjećaj bliskosti sa ljudima, zato se oni kombinuju vrlo često, pa onda posle organizmu treba voda, jer i alkohol uništava zapravo snabdevanje normalno vodom i, mislim, snižava koncentraciju vode u organizmu, mada se na kraju razlaže do ugljen dioksida i vode, ali malo je duži put do toga. A i ekstazi isto tako izaziva dehidrataciju. Alkohol vrlo uspešno izaziva dehidrataciju. To znaju svi oni koji su prethodno noći pili, pa su ujutro probudili suvih usta i sve ostalo. Tako da vi imate jedan potpuno jasan biološki mehanizam zašto se to dešava, ali imate taj kulturološki mehanizam, imate socijalni, imate društveni i imate svoj lični doživljaj tog alkohola u krajnjoj liniji. Čovjek ko što nema biti alkoholičar, pa može da pije svaki dan. Kažu, Francuzi piju svaki dan vino i nisu alkoholičari. Moguće. Verujem da je tako. Da li je to standard u našim kućama? Kod nas je više standard pivo ili rakija. Pivo i rakija bi, čini mi se, da. Da. To je malo jeftinije pić. Da. Malo beton varijanta, mislim, ako se kombinuje, naravno, pritom. Može mnogi ljude da dovede u nešto što ne volim. Kad kažu, znate, ja, on je grozan kad pije. A inače duša od čoveka. I ima obrnuto, što je on nezgodan čovek, ali kad popije, kako je divan. Da. Ali najbolje, znate kako on vozi mrtav pijan? Fenomenalno. Da, mislim, to su te neke srpske klišeji sa kojima smo mi odrasli. I to ono što ste vi rekli, normalizovano je do tog nivoa da vi nikada kad sedite negde u nekom društvu, sem dok ne dođete do trenutka, e, a ko će da vozi? Pa tako ako idemo na nečiju svadbu, uvek ima jedan koji će da vozi, a mi ćemo svi ostali da pijemo. Ili, mislim, gde god da izađete, vi uvek morate da razmišljate ko će da vozi ili da idem taksijem. Jer ne možete, mislim, ako ste iole odgovorni kao vozač, a nadam se da jesmo većina, da tako razmišljamo. I onda kad nađete neku žrtvu koja će da vozi, vi se onda prepustite čistom hedonizmu na toj nekoj proslavi, a srpske proslave i sve druge proslave su uglavnom ivičene ogromnom konzumiranjem različitih alkoholnih pića i još većim konzumiranjem hrane. Da, generalno neumerenošću. Generalno neumerenošću. Zanimljivo je da ljudi koji su zavisnici od alkohola zapravo ne smiju da prestanu naglo da piju. Da. Mogu da umru. Da. Kako se to dešava? Šta se zapravo desi u ljudskom telu? Pa, ljudi koji su zavisnici od alkohola, ozbiljni zavisnici od alkohola i dugogodišnji, oni pri nagloj obustavi, znači uzimanja alkohola, dolazi do jednog opšteg poremećaja, znači u centralnom nervnom sistemu, i taj poremećaj je
kako bih rekla, on je uslovljen funkcionisanjem kardiovaskularnog sistema i centralnog nervnog sistema i manifestuje se time da dolazi do ubrzanog rada srca, do nekih ozbiljnih kardioloških problema, do takozvane acidoze, ketoacidoze, zbog razlaganja tog alkohola uporno u jetri i sada njega naglo obustave, tako da ta ketoacidoza utiče na mozak vrlo nepovoljno i mogu da upadnu nešto što mi zovemo delirantno stanje. Upravo zbog metaboličkog poremećaja. Sam poremećaj, znači poremećaj metabolita koji se stvaraju u našem organizmu razgradnjom alkohola. I te situacije mogu da budu dramatične do smrtnog ishoda. Zato se jako vodi računa i zato se ljudima kada prestanu da piju preporučuje da se to ipak radi u vrlo kontrolisanim uslovima, daje im se ozbiljne količine benzodiazepina da ne bi ih dobili epinapade, što je vrlo često, jer mozak postaje ekscitabilniji ako mu se ukine alkohol. I isto tako se sprečava mogućnost nekog ozbiljnog apstinencijalnog sindroma, uključujući i delirantno stanje. I naravno takvim ljudima se daje čitavi kompleksi određenih vitamina iz grupe B da bi se sprečilo i OHB 12 i tako dalje, da bi se sprečilo nešto što mi zovemo Wernicke-Korsakovljeva psihoza, u koju mogu da ulete ljudi koji imaju deficijenciju B12 vitamina, jer zapravo uzimanje alkohola sprečava normalne apsorpcije vitamina B12 u organizmu. Oni imaju atrofiju želuca, ovaj vitamin ne može da se apsorbuje, a taj vitamin je neophodan za funkcionisanje našeg CNS. Ja sam imala to zadovoljstvo da vidim takve pacijente i to jeste tužno, ali je dobro što kod mnogih od njih može da se napravi neki oporavak. Ali je tužno, mislim, sećam se jednog mog kolege lekara koga smo lečili, koji je imao tu Wernicke Korsakovljevu psihozu, čovjek uopšte nije mogao da zapamti baš ništa. On ima i poremećaj pamćenja, ozbiljan, globalan, amnestički fenomen. Svakog dana kad smo dolazili u vizitu, mi smo pokušavali da mu asocijacijama približimo ime neko da zapamti. I ga vodila moja koleginica koja se zvala Jelena i pošto je bio obrazovan čovjek i znao Andrića, mi smo ga svako jutro pitali kako se zove njegov lekar. I on bi svako jutro rekao gospođica. Da. Ovaj, kako je on danas? Pa nadam se dobro, nisam ga videla jedno 20 godina. A, dobro, dobro, znači davno je bilo. Ali kao u tom periodu dostigao neki oporavak. Da, ležao je ozbiljno i dugo u bolnici. Da. Ozbiljno i dugo, da. Da, naš, e sada, koliko su takve stvari nasledne? Mm-hmm. U smislu, ukoliko ste imali alkoholičara u porodici, koja je, ne znam, preminuo od alkohola, a da to, na primjer, niste ni znali. Da li postoji... Da, ono neki... jesu. Za alkoholizam je utvrđeno da jeste na neki način nasledna bolest. Ili bolje rečeno, ustanovljeno je na nekim genima. Šta to znači? Kako to funkcioniše? Ustanovljeno je da nekim genima, da se neki geni, kako mi to kažemo, ekspresija gena. To tako zvuči strašno komplikovano. U stvari, ekspresija gena znači da ti geni su odgovorni za proizvodnju nekih proteina koji u našem organizmu rade neke ozbiljne stvari, uključujući stvari koje su vezane za naše ponašanje, biohemijski mehanizam, ali je ekspresija gena ili ispoljavanje gena, kako bi se to reklo. E pa sad, neki imaju udruženost ekspresije nekih gena veću nego drugi ljudi kod kojih su roditelji ili bliski članovi porodice bili zavisnici od alkohola. I to je jedina bolest zavisnosti za koju je utvrđeno nedvosmisleno da postoji genetska predispozicija, ali to ne znači predispozicija, ne znači sigurnost. Ali zato mi vrlo često i podobavezno pitamo da li ste imali u porodici nekog ko je pre svega bio zavisnik od alkohola, jer to može da implicira sklonosti ka drugim zavisnostima, makar u behavioralnom smislu. I pitamo naravno da li su imali neka psihijatrijska opterećenja, zato što se nekada iza nekih psihijatrijskih bolesti, zapravo na primjer neke depresije, mogli isto tako da krije na primjer alkoholizam i obrnuto, da ljudi izvrše suicid zbog alkoholizma, a da se u porodici pričalo da su izvršili suicid zbog, ne znam, teške ljubavi ili neke međe ili neke njive ili nečeg tako. Jasno, jasno, da, to je nažalost. Koliko... je veliki broj ljudi koji se leče od alkohola u samoj bolnici. U odnosu na ostale. Pa mi imamo veliko odeljenje, svakako, znači najveće odeljenje koje mi posjedujemo, to je zapravo odeljenje hospitalno za lečenje bolesti od alkohola i drugih psihoaktivnih supstanci, ali na tom odeljenju se često nalaze i ljudi koji se leču od kockanja, pa i ljudi koji se leču od amfetamina, ekstazije, kokaina i slično. Ali prevalentno su u velikom broju bar oni koji kao prvu dijagnozu imaju zavisnost od alkohola i možda neku od pridruženih dijagnoza, no, takođe. Da.
Potpuno sam zaboravio na pridružene dijagnoze, da neko zapravo možda ima više zavisnosti. Više zavisnosti odjednom, da. I za njih su osmišljeni specifični programi. Oni tu provode jedno vreme od otprilike 30 dana da se na neki način to njihovo poricanje i konfrontiranje sa činjenicom da su zavisnici od alkohola u najmanju ruku blago skrcka, da ne kažem, polomi i da ih pridobijemo za sebe i da u krajnjoj liniji sprečimo bilo kakve posljedice apstinencijalnog sindroma. I onda se oni posle toga svi uključuju u vrlo ozbiljan grupni rad u dnevnim bolnicama koji su prilagođeni njihovim radnim sposobnostima i sklonostima, pa tako da postoje grupe za članove porodice i njih zajedno, ili postoje grupe samo za samce ili samo za same žene i tako. Mislim, to je onako prilično disperzni različiti programi. I koliko čujem, pošto mi imamo dve zgrade od kojih se jedna nalazi u Gornjačkoj ulici blizu zgrade plastične hirurgije, gde se zapravo nalazi naš dispanzer i dnevne bolnice za alkoholizam, moje kolege koje tamo trenutno rade imaju pune ruke posla. Zakazuje se po 15 pacijenata dnevno, koji su svi listom pacijenti zavisni od alkohola. Wow. Da. Da. Kad su žene i muškarci u pitanju, kakav je odnos snaga? Tu je odnos snaga, koliko ja znam, ali nemojte me držati za reč, da je bilo negde odnos 2:1, otprilike. Da, za muškarce naravno, ali je jedno vreme alkoholizam kod žena bio prisutan u ozbiljnoj meri i nažalost žene koje piju danas, tu ima i mladih žena naravno, ali ima dosta sredovečnih žena koji neke svoje depresivne epizode, kada na kraju odu deca pa one se suoče sa nekim svojim osujećenjem u partnerskim odnosima ili bilo šta, rešavaju alkoholom, kao što ih i neke rešavaju sa poslom, sa neprihvatanjem nekih autoriteta na poslu, mobbingom i slično. Tako da se već nekoliko puta dešava da nam dovode žene sa posla koje su pile na poslu, koje rade neke službeničke tako poslove, i onda ih kolege otprilike dovedu za ruku i mislim, to je to. A sa muškarcima? Muškarce dođe četa sveta da ih dovede za ruku, obično njihove partnerke, nekad deca. Jedno vreme su, zavisnosti od radnih organizacija, uslovljavale neke velike i ozbiljne radne organizacije i neki veliki sistemi kao što su kolubarski rudnici. Oni su uslovljavali svoje radnike otkazima ukoliko se ne leče od alkohola, a njihovo deca su se lečilo od zavisnosti od opijata, pa su tako, mislim, smo imali smene generacija. Tata je na jednom odeljenju, a sin je na drugom. I to se dešava. Da. Taj rudarski basen je, sticajem okolnosti ekonomskih, dosta dobro stojećih ljudi sa visokim platnama, između ostalog regrutovao ozbiljan broj zavisnika od alkohola i opijata. Mislim, Obrenovac je generalno čuven po zavisnicima od opijata, čuven po znacima navoda, i to vrlo ozbiljnim zavisnicima, a s druge strane jedan ozbiljan broj ljudi je imao problem sa alkoholom, sa preteranom zloupotrebom ili sa zavisnošću. Da, a kad govorimo, a upravljaju komplikovanim mašinama, vrlo komplikovanim. Da, a kad govorimo već o geografiji, dakle, da li postojete neke ono centralne tačke u zavisnosti od supstanci, od zavisnosti hemijskih, nehemijskih, nije važno, znači koja društva, odakle nam dolazi ko? Pa jedno vreme je bilo da su gradovi glavno mesto, međutim supstance su se proširile u ruralne sredine, veliki gradovi, naravno Beograd broj 1, mislim, po broju stanovnika logično da će imati najviše zavisnika, pa onda iza njega sigurno Novi Sad, Niš i Kragujevac, ali ima sad jedan drugi moment, a to je da u tim ruralnim sredinama bilo je dece gastarbajtera. Tako da je, recimo, jedan taj mlavski deo, Petrovac na Mlavi, između ostalog bio poznat po tome, zahvaljujući između ostalog i činjenici da je tamo radio, nažalost je pokojan, jedan naš kolega koji je prilično benevolentno davao buprenorfin pacijentima, i kojima treba i kojima ne treba, pa su oni svi tamo dolazili, uzimali taj buprenorfin, prodavali ga, konzumirali ga, zloupotrebljavali ga, da se dešavalo čak da ljudima bude prva supstanca buprenorfin. Tako da je to bilo malo jetrogenizowana sredina, a generalno je to sredina, taj Vlaški kraj, on je malo poznat po ozbiljnom novcu koji naši gastarbajteri ulažu u još uvek svoje korene i još uvek dovode i svoju decu ili unuke, i nekad neki i ostanu na tim imanjima da nešto kao rade, vode neki biznis i slično, i oni su sjajna meta za konzumiranje psihoaktivnih supstanci, mada je sporadično, naravno, javljaju se zavisnosti od bogatstva kraja, iskreno rečeno.
Da. Znači, ako me pitate da li ima puno ljudi iz pirotskog kraja, pa ne. Iskreno. Ali, recimo, u Vojvodini, koju mi ne pokrivamo više, pokrivali smo jedno vreme, dok oni nisu bili referentni centar, to su bili zavisnici, znači to recimo Subotica, koji su, ne samo da su imali problema sa alkoholom, oni su poznati po tome. Jedan od gradova koji ima najveću, inače, smrtnost suicidom u Evropi. Kod njih je alkoholizam bio epidemijskih razmera. Dugi niz godina, pa i zloupotrebe opijata, jer su oni ekonomski dobro stojeća sredina, čitava ta Bačka, generalno. O, tu sad naravno i Šabac i drugi veliki gradovi, i mi smo uradili dosta dobru edukaciju svih naših kolega u čitavoj Srbiji, mi kao institucija i kao kroz period od preko 20 i nešto godina, tako da sasvim uspešno kolegi u svim gradovima barataju znanjem i mogućnostima da rade naš posao i da ne moraju da šalju sve pacijente kod nas, tako da sada je to potpuno decentralizovano i to je dobro što je tako. Ali meni uvek padne na pamet kad me to pitaju dečko koji je jednog dana došao sa zakašnjenjem od 3 dana na prijem u našu bolnicu, i pošto mi nemamo običaj da budemo surovi kad neko ipak dođe, mi smo ga pitali, pa dobro, zašto nisi došao, a on je ovako otkopčao košulju i sad imao je treger majicu i on je bio sav crn ovako. Ja kažem, bili ste na moru? On kaže, ne, vršio sam pšenicu. Rekao, vršili ste pšenicu i uzimali opijate? Da, vozio sam kombajn, ujutru uzmem, onda vozim kombajn do podne, onda uzmem malo u podne, onda opet vozim kombajn. I sad vi sad zamislite tu scenu, to je kao u nekom Kusturičinom filmu. Da, strašno. Znači čar. ima svega. I za kraj, kada govorimo o izlečenju, kada govorimo o resocijalizaciji takozvano i tako dalje, kako tu stoje stvari? Kako stoje stvari sa alkoholom, kako stoje stvari sa kockom? To me baš zanima. I ajde ta dva, na primjer, baš me... Pa dobro stoje stvari sa alkoholom, iskreno rečeno. Znači, koliko god alkoholizam bio, valjda baš zbog toga što je široko rasprostranjen, on se možda najlakše leči. Možda to zvuči onako sada neverovatno, ali je tačno. Ljudi koji konzumiraju alkohol su vrlo često mogu biti dobro očuvani. Ne moraju, ako dođu u nekom dobrom trenutku ili prilično poželjnom trenutku, ja sam imala zadovoljstvo da gledam mnoge mlade ljude koji su dolazili sa tim čuvenim mornarskim hodom, ne zato što su bili pijani, nego toliko su im propali nervi na nogama da su imali taj, kako mi to zovemo, hod na široj osnovi, pa smo ih oporavljali nekim silnim koktelima, vitamina i slično. Znači, imaju sasvim dobre predispozicije da se izleče. Sasvim dobre predispozicije, znači tako da uđu u te grupne terapije koje su duge i koje traju po 2 godine, kod nas sve te terapije grupnog tipa traju po 2 godine, kad oni to završe, dešavalo se da dođu roditelji sa svojim decom i da kažu, ja sam lečeni alkoholičar, završio sam program dnevne bolnice kod vas ili u Palmotićevoj i savršeno dobro znam šta je potrebno mom sinu koji je opijatski zavisnik i njemu treba dnevna bolnica. I vrlo često su u pravu što se toga tiče. Što se tiče zavisnika od kosti, oni također prolaze taj jedan intenzivni tretman, pa onda dnevne bolnice i slično. Sa njima je malo veći problem, zato što zavisnike od alkohola možete da lečite, između ostalog postoji neka vrsta antidota ili sredstva koje ne pravi antidot, to je zapravo sredstvo u formi leka koje osoba uzima i preko toga ne može da uzme alkohol, to jest može, ali neki, kao neka vrsta blokatora, ali ćete vi videti da on je pod crvenom licu, da ima visok pritisak i slično, znači ne može baš tako uspešno da sakrije konzumiranje alkohola. Za kocku vi to nemate, za kocku se sve svodi na bihje vjerovno na ponašanje, na to da vidite da li ta osoba prestala da se kocka ili nije prestala. Ako su to osobe koje su spremne da se menjaju, a neki od njih jesu, i ako imaju dobar network porodični, onda su šanse jako dobre. Jer su to uglavnom ipak se to javljaju ljudi do 40 godina. Retko su to osobe koje su ozbiljnije starije i ozbiljno izmenjene i na njih ipak možete da utičete na nekim tim terapijama, a pre svega možete da utičete jednom dobrom saradnjom sa njihovim članima porodice koji su nezaobilazni deo i u lečenju alkoholičara i u lečenju kockara. A što se tiče zavisnika od opijata koji takođe prolaze programe dnevnih bolnica, u tim programima se regrutuju samo oni koji imaju takve članove porodice, a takvih je sve manje. Današnji zavisnici od opijata ne samo da su u izvesnim godinama kada dođu ozbiljno da se leče, oni propuste jedno 7 godina u proseku pre nego što dođu da se leče, nego i ovi mladi koji se leče imaju neozbiljne saradnike u najmanju ruku. Da, šta je sa onima koji su sami?
i za njih postoje programi, naravno, bez ikakvih problema, mogu da se uključe, samo su njihove šanse, nažalost, mi onda i kod njih jurimo neke saradnike, neku braću, neke sestre, neke prijatelje, neke poslodavce. Nije tako retko da su se poslodavci uključivali, da su bili zainteresovani, da se njihovi, kaže, on je odličan radnik. Da. Bez obzira šta radi taj čovjek i ja hoću da mu pomognem. I to se dešavalo, ja sam imala mnogo slučajeva, imala sam jednog dečka, nikad ću zaboraviti, njemu je to njegov poslodavac stvarno dao šansu, kaže, on je fenomenalan radnik. I ja stvarno hoću da ga vratim. Ali mislim, ono, ko pije strašno ili kaže drogira se doktorka ko zver, mislim, ono, užas. Da, tako da, da nekad ljudi cene dobrog majstora ili dobrog, najgore kad je neko konobar, odličan konobar, da treba da prestane da pije. To ne biva, mislim, tu mora da promeni posao. Tu mora promeniti zanimanje, da, to je. Mislim da su oni visoko rizična grupa. Jesu. Da, konobari, kuvari, ne znam, znaš, ima ih tu, ono... Ima, menadžeri, da. Menadžeri, da, u bankama i u to. U bankama, jeste, mada ima i među advokatima, i među, da. Da, neverovatno. Hvala vam, hvala puno na vremenu, na razgovoru, uspeli smo da se ukačimo u ovom trenutku, nadam se da ćemo se družiti još na različite teme. Miloš, kad nam se vrati sa puta, možda napravimo jednu zajedničku epizodu, da, kao što smo planirali, u vezi sa mnogim drugim stvarima. Hvala na ovom jednom lepom pregledu zapravo stvari, nadam se da će mnogima biti od koristi i to je to, stigli smo do kraja. Hvala vam, bili ste divan sagovornik, kao i uvek. Hvala, to je to, čao. Hmm.